Poštovani slušalci i gledalci Pojačalo podcasta, dobrodošli u 80. epizod. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić, a naš sponsor i ovog puta je EPSO. Danas imam veliku čast da ugostim mog dragog prijatelja, mada ste vi već uglavnom navikli da su većina gosti moji prijatelji, ali ovo je nešto posebno, jer uvek je posebno kad ti u gosti dođe robotičar, a najposebnije je kad ti dođe neko za koga smo svi mi nekako interno uvek govorili da je on čuvar galaksije. Moj gost je danas moj dragi prijatelj Srđan Ercik. Hvala na pozivu. Ako smem samo kažem, izvini, znaš da puno pričam. Čast i zadovoljstvo biti ovde. Srđan je ta rascepljena ličnost, ali ono, u normalnim okolnostima čovjek se podeli na dve, četiri, a u tvom slučaju tako, ima svašta. Ima. Svašta ti tu tako ovde radiš. Ali najprepoznatljiviji si, da kažemo, u primarnoj struci, mada pitanje šta je danas više primarno, kao čovjek koji je direktor marketinške agencije koja se primarno bavi digitalom prethodnih više od 10 godina. Jeste. Pre toga si takođe imao karijeru u marketingu i o tome svemu ćemo pričati. A sa druge strane, tvoja velika strast i nešto što te čini na okupu. Srećni. Srećni, pa i srećnima i na okupu. Da. Ovaj je automoto sport, ali ne samo automoto sport. Ti si i jedan od najčešće spominjanih ljudi i najčešće prisutnih glasova na sport klubu kroz MotoGP, kroz Formulu, kroz NFL, kroz NASCAR dok je bio. Jeste. I tako. Tako. Radiš nešto tih nekih stotinak, 120 sati nedeljno i to je u principu okej. Okay. To smo negde. To smo, zapravo ni ne radim. Sve to što pričaš su moje ljubavi. Nekako sam uspeo sebi da organizujem život, da bukvalno ono što bih radio u slobodno vreme postane moja profesija. A za to treba vremena. I da to treba kilometraže. I pomenuo sam da si i ti robotičar. Nisam pomenuo da si nesvršeni student japanskog. Između ostalog, da. Ali to što si robotičar i što je tvoj Rečkov, Bogdanov, Gargentin razredni, bio meni direktor, to nas je na neki način prilično zbližilo. Izvini, smejem se pošto je to posebna jedna priča. Da, mislim, to je onako generalno ljudi koji su prošli kroz Politehničku i imali prilike da se susretnu kroz to svoje obrazovanje sa Duletom su blagosloveni na neki način. A Dule ove godine otišao u penziju, ali je ostao aktivan kao savjetnik. Tako da, zahvaljujući njemu, zahvaljujući toj nekoj viziji, ta škola je od neke lepe, ogledne škole postala nešto što je zaista za ponos, iako je prošlo kroz veoma zahtevne i teške trenutke. Jeste, turbulentno je baš bilo. Dule tu poslednjih par godina. Ali taj moment gde, mislim da je Rečko, to je bila recimo druga epizoda ili treća, tad je bio tu pa smo mogli da se uklopimo, da je on to tad pominjao, možda i nije ono kao vaše odeljenje, to je 76, vi ste 9 godina stariji od nas, vaše odeljenje, gde su sad svi ti ljudi i ko je tu sve bio, to je baš onako bizarno je. Evo, ja iskreno kad pomislim sada, spomenuo si, ajmo, Marka Gargentu, ne znam koliko ljudi znaju za Marka ili ne, čovek koji je pisao knjige za O'Reilly, čovek koji je imao Marakanu kompaniju, koji je prodao Twitteru, pa osnovao Twitter univerzitet, pa onda izašao iz Twitter univerziteta, pa ostao jedan od angel investora, čovek koji živi u Silicijumskoj dolini i živi taj silicijumski san, i čovek koji je nas sa nama se družio godinu i po pre nego što njegovi su roditelji kojima skidam kapu otišli za Kanadu, podigli celu porodicu iz Pančeva i rekli idemo za Kanadu, on se celio posle za San Francisco i postigao sve to što je kasnije postigao i ti sad sedeo si s njim u klupi i kao osvrneš se i taj čovek sad, ne znam, sačekate kad odeš u San Francisco i ponaša se prema tebi kao te zna 20 godina, sve najnormalnije. Onda gledaš Bogdana koji je pravio firme, prodavao firme, sve što je radio, Ivana koji je sad evanđelista u Švajcarskoj za data u Bajeru, znaš, potpuno neverovatno, a to samo nekolicina ljudi koje spominjemo
Imaš i ljudi koji su na kraju u Australiji radili kao vodili IT celog Sidnijskog univerziteta, Aleksandar, koga niko ni ne zna ovde, ali čovjek koji je to ostvario, isto u klupi si sa njima, i dok se osvrneš, to je samo jedan deo priče. Dakle, ne spominjem još gomilu ljudi koji su postigli ohoho stvari, da zaista bi dugo potrajalo, imaš, ne znam, Ivana Mejuha, sa koga, čovjek koji je sad prezastupnik, ne znam, za Has je bio, ako sam ja dobro zapamtio. Znaš, to su sve ljudi s kojima ti sediš, deliš sudbinu u nekojim ratnim godinama i 25 godina kasnije gledaš, to su sve neki uspešni ljudi kao, wow, kako se desilo, nemam pojma. Da li misliš da je imalo nekog uticaja to kako je bio koncipiran taj program? Ok, to jesu bile užasne godine u svakom smislu, ali nekako to ono, taj obrazovni profil koji je onako prilično inženjerski postavljen i daje ti jednu dosta ozbiljnu širinu i ne samo da kažemo s tehničke strane, nego i kroz društvene. Yes. Mi smo suštinski, u moje vreme smo imali sve iste predmete kao u gimnaziji, osim latinskog, i imali smo ceo set stručnih predmeta koji je bio... Imali smo likovno, najnormalniji. Muzičko. Muzičko, sve smo imali. Dakle, kada pogledaš, ja ne znam sad za gimnaziju, moja majka, nažalost, nikad nije uspela da me natera da upišem gimnaziju, pa nije bilo šanse, vidim, sramota u to vreme da ću ja u gimnaziju, da mi smo neki matematičari, neko mašinstvo, i drugo gledaju sam burazera starijeg koji je otišao za robotičar i rekao sam ja idem za ovim čovekom i to je to, na njegovu nesreću. Srećom po njega smo bili uglavnom u različitim, jel te, smenama, ja prepodne, on popodne, pa nije morao da se sramoti što ima mlađeg burazera isto u srednjoj školi, to je to vreme, dve godine razlike, velika stvar. I dolaziš u neko odeljenje koje ja nisam znao iskreno, što ja samo pratio burazera, ali onda dođeš i to likovno, muzičko, engleski, sve su to istorija. Istoriju smo imali kod čuvenog Đoleta, koji je, za one koji ne znaju, to je čovek koji te kažnjava tako što kaže, ajde sad jedan guli, guli, i onda ti ovako čačka uši, ili urlikne u pola časa i samo jednom urlikne i to je to, zna se, tišina posle toga i tako. Dobro, da, Đole, ja sam imao, pošto sam bio jedan od retkih u razredu koga je zapravo zanimala istorija, onda kad niko nije spreman da odgovara, onda kao, ajde sad ga ti zabavljaj. Kao, šta da ga zabavlja? Pa pitaj ga nešto što je teško i što je komplikovano, ne, svađaj se sa njim i onda ono, kad smo došli do tematike prvi, drugi svetski rat. To sam htio ti kažem, svetski ratovi. Šednemo, što. Problem je bio dok je bio Egipat. Kao, znaš, Egipat mu se potane. Nije ga kao, zanimalo. Kao, to mene. Ali kad smo došli na to kao svetski ratovi, to Skapa uvek flow. Ima nešto, neko pitanje. Vidi, Scapa Flow, to sam slučajno pogodio, napisao sam tekst o Scapa Flow i onda sam shvatio da čovjek baš konkretno tu celu priču i tekako obožava. Prema meni, prema nama generalno bio prilično dobar. I prema svima je bio dobar, nego što znaš, ono, ta škola je skupila na tom smeru uglavnom jako, jako dobre đake. Međutim, bez želje da zaista zvučim prepotentno i to, ali zaista nije bilo isto u drugim smerovima. Ne u drugim smerovima, nego i u našem odeljenju iz različitih delova grada, iz različitih škola, ljudi koji dolaze, prosto nije isto Vukovac u školama gde se zaista zahtevao neki vrlo visok nivo znanja i u nekim drugim. Pa, znaš kako, mi smo bili u srednjoj školi do 91. do 95. tačno u periodu građanskog rata i to je bilo dosta čudno vreme. To su paviljoni u blizini, za one koji nisu iz tog dela grada ili iz te istorije Beograda, paviljonci ti dođu u posetu i ti znaš da će paciti batine tog dana. Dakle, samo pitanje koga će da ispretuku. Ali onda se skupi neka ekipa, pričam vrlo otvoreno, odjednom se dešava da dolazi čovjek s kašikarom, da je to normalno, nešto je neko čudno vreme, gde smo se mi okupili, ne samo, Dule nas je spasao. Najiskrenije, Dule nas je spasao, imao sam sreću da mi on bude razredni, smo mu bili prvo odeljenje, da li to negde motivisalo da kaže, ok, se potrudimo oko ovih klinaca više, i te ratne godine koje su bile potpuno nenormalne, suštinski nenormalne, autobus, pređeš ulicu da bi otišao do poslednje stanice da bi imao šansu da dođeš do škole, to tako izgledao moj dolazak u školu 92. 93. Ali nekako to zanemariš, nekako shvatiš da je to norma, neka, ne znaš ti za bolje. Čuo si za bolje, ali ne znaš suštinski za bolje. Onda ideš i dolaziš u tu školu gde ja sam imao dugu kosu. Drugi smerovi nisu baš gledali tako simpatično prema dugoj kosi na muškarcu. Tako da, kao heavy metalac, znaš, imao sam čudne situacije, ali isto tako zaštitu, uslovno rečeno, mojih prijatelja koji su
svih mogućih miljeja muzičkih, dakle, mi smo se držali zajedno kao četvrto jedan, to je prvo jedan, drugo, treće, četvrto, i to su te neke zanimljive priče gde ti upoznaš ljude koje možda nikada ne bi sreo ili sa njima postao prijatelj da se niste upoznali u srednjoj školi, a odjednom shvataš da ti ljudi drže leđa, da tebe neće niko dirati tako jednostavno, i to nije pitanje ko je jači, koliko nas je, nego dobro se osjećaš u tom odeljenju. Ti si deo nečeg što nikog mi nismo dirali, nismo aktivno mi išli sada nešto da radimo, ali držimo se zajedno i to je mnogo meni bio lep osjećaj. A da li je program pomogao? Prati, kaže, nemam pojma, to su toliko čudna vremena. Ja sada kada se vratim i šta smo mi radili i kada gledam klince i razmišljam da li smo bili takvi, bili smo možda i gori, ne znam. Znaš, kad kažu nove generacije, jao, kad se vratim ja u 94. peta, vežemo kantu za smeće i bacimo je sa trećeg sprata u drugi da uleti tokom odgovaranja, jer to je kao dobra fora. Dobro, znala se fizika. Da, vidi, klatno, fizičko klatno, kad će da stane. Znaš, to su, ali to ti, za kome to pamet? Ne, veruj mi, ne znam, ali smo mi to morali da sprovedemo u delo. Eto, ali nadam se da nismo nikakvu štetu napravili, baka se ja ne sjećam, ili nadam se da nismo. Ja, znaš šta, postoji taj jedan moment koji smo i u prethodnim mesecima skapirali, sad kao malo odrasli ljudi koji vode neke biznise, to je da kad je stanje krize, ljudi se zbiju, i mnogo više vode računa jedni u drugima. Ok, ima i onih koji ne vode, koji se okrenu samo sebi i tako dalje, preživljavanje, šta god. Ali ono, ako postoji dobra zajednica, koja god ona bila, odeljenje, zgrada, firma, tako šta je. God, ovaj, ta zajednica iz toga izlazi mnogo jače. Mi smo definitivno izašli jači, jer kažem ti, Marko Gargenta mene je oduševio, čovjek nemamo mi takvu blisku vezu da on odjednom nama bude takav domaćin zato što Ivan i ja dolazimo nekim poslom u San Francisco. Nema. On je nas video posljednji put neke 91. druge, pre nego što se spakao sa porodicom i bukvalno pobegao, otišao da traži bolji život. I uspeli su u tom i svaka čast njegovim, kažem, njegovi roditelji su junaci. Što kaže moj brat, nisu slušali svoju decu, koja verovatno ne bi nigde išla, jer koliko god da ti je grozno, to je ono što ti poznaješ, to su tvoji prijatelji. Ne, decu, idemo, gde ćemo? Toronto. Zima, ali standard, i odatle je sve krenulo. Taj čovjek nas dočekuje na aerodromu. Pazi, on je neuspešan, nego preuspešan u jednom super modernom biznisu. On dočekuje neku dvojicu momaka koje je poslednji put vidio 25 godina ranije. Zašto? Zato što je takav čovjek. I te veze su meni fascinantne, dirljive su mi. Dobro, zato što je takav čovjek, zato što tako ste vi nekad bili takvi ljudi, zato što ste čuvar galaksije, zato što je rečko najveći čovjek na internetu, i tako dalje, i tako dalje. Znaš kako, George Clooney je zapravo analogni Ivan Rečević. Tako je, starija i lošija verzija. Tako je. Ove, da, to dobro, to tako ja tako nadenem ponekad ljudima nadimke i onda jedi. Ti si dao, vidi, zaživelo je. Otkud ti uopšte u tehnologiji? Tehnologija negde je osnova svega što si dalje radi. Ok, jeste. Ti si kroz posao ulazio i u prodaju i u marketing i sve, ali ono što je negde, da kažemo, zajednička stvar, pa čak i sa MotoGP-em i svim ostalim, jeste, je upravo tehnologija. Odakle interesovanje, kako si uopšte došao do toga da skapiraš, možda bi ja mogao nešto da tu da se igram. Nikad, ajde da preskočit ću ti na drugi, kako sam pomislio, znaš, možda bih ja nešto mogao. Nikad nisam ni pomislio, ni sad to ne mislim da ja nešto ne bih mogao. Zašto je to tako, nemam pojma. Sad kao starija, zrelija osoba, mogu da vidi. Dobro. Vidi, zreliji sam, to je ipak komparativno. Starija osoba. Dakle. Sad da li je to zrelo, to je drugo, apsolutno nekim merilima. Ali nikad nisam pomislio da nešto ne mogu. Znaš, ta ideja mi se nikad nije pojavila u glavi. To je jednostavno, pojavi mi se negdje kasnije kad nešto ostvarim. To je više bio strah od uspeha, jer uzmeš da uradiš nešto što je kao nemoguće, onda ga ostvariš, pa to, zašto sumnjati u to? Mada mi je veći problem bilo nešto što je drugima super jednostavno da uradim, e to ne umem. To čak i danas mi je teže nego nešto što zvuči nemoguće. Možda je to izazov, kako god. Na tehnologija, znaš kako? To je od malih nogu. To ti direktno uticaj zapravo najbližeg okruženja, konkretno porodice. Tata koji obožava naučnu fantastiku. Pazi, to je, ja sam rođen 76. godine. Neki prvi svesni uspomeni imam tako, četvrte, pete godine sad, koje tačno ne znam, gde ja nijednog momenta ne znam da za svet bez računara.
Danas je svet računara najnormalnija stvar, ali u tom momentu tata koji obožava naučnu fantastiku, i moram da istaknem mamu koja podržava njegovo ludilo, realno, a da, znaš, njegova filozofija je da uvijek bila neću da kupim kola, to svako ima, to svako može, ali ću da dam te iste pare za ZX81. Vidi, za one koji ne znaju, to je računar koji ima 1 kilobajt. Ja ponavljam tu priču, to je 1 kilobajt. I onda, pošto je bio rukometni novinar, Sport, JSL, Jugoslovenski sportski list, Sport ga pošalju u Nemačku na izveštavanje sa rukometnog prvenstva, nekog, ne znam tačno kog, on se vrati s proširenjem na 16 kilobajta. I sad ima 16 kilobajta, to je moć. To je moć. I ti krećeš, a onda imaš starijeg burazera, koga nerviraš jezivo, ali koji ti je inspiracija. Sad srećom, on je zaista uber geek. Dakle, on ti je pravi geek, geek geekova, i on je od prvog momenta kada vidio računar, to je bilo to. To je računar, je to je to. Oni dan, danas, su postali jedno. Tako je. I sad ti gledaš njega i normalno imitiraš. Čekaj, ako može, on mogu ja. Što naravno užasno nervira, ali to tako funkcioniš. Nema veze. Ja često kažem da si ti osoba koja sve nervira, ali ne mogu da te ne vole. Uključujući imena. Hvala. Vidi, to je neka osobina, pretpostavljam. Ali to je krenulo od malih nogu. To tako funkcioniš. I brat koji onda je na računaru, ja samo pratim šta on radi i učim. Sad, kada imaš 4 godine, to je 5, a on ima 7, kako pogledaš u procentima, on je u procentima značajno stariji, ali ja dobijam njegova znanja, dobijam priliku da učim, da čitam, i sve to je tehnologija od malih nogu. Drugo, okruženi si knjigama, i da, hoću da pohvalim mamu i tatu, vidi, oni imaju oko 2000 knjiga na engleskom jeziku u to vreme. To je, meni je to bila normalna stvar, tako izgleda jedna soba, tako što imaš 2000 knjiga, ja ne znam za drugačiju sobu. Normalno da svi imaju 2000 knjiga na engleskom, što je u to vreme ozbiljna anomalija. Zoran Živkov, Živkov je iz Top Speeda čovek koga obožavam na jedan drugi način, on me uveo u garažu Minardija 95. na Velike nagrade Mađarske, divan čovek. I Zoran Živković, koji u to vreme zove mog tatu da pozajmlje knjige od njega, moj otac koji ne da knjige. Jer za njega jedino što ne možeš da tražiš je knjiga. Znaš, knjige se ne daju, nikada. I što se njega tiče, nije greh ukrasti knjigu. Ali to je njegova filozofija životna, vidi knjige. Pa vidi, sad nešto smo snimali, pojavljam se na TV-u sa knjigom u ruci, on zove da pita da li sam uzao njegovu knjigu. Nije bitno šta sam ja radio, koji sam intervju vodio. Da li si uzeo moju knjigu? To je i dan danas filozofija. Vrlo ozbiljan pristup knjigama, ali to je ćale. I ti onda si okružen knjigama, imaš nekog starijeg burazera, vidi, nema šanse da ti, ja nisam mogao drugačije da se uklopim u društvo. Još stariji burazer od strica, Igor, takođe razume se u tehnologiju koliko toliko, ne koliko Ivan je stvarno geek, i Ivana, starija sestra, ja sam najmlađi, on je 73. Igor, 74. Ivan, Ivana 75. ja 76. Vidi, ja sam onaj što je krao znanje od svih, bukvalno, i sve nervirao, slažem se s tom, uvek, ali sam tako, i to, tako ti to priča o tehnologiji, ja ne znam za drugačiji svet u suštini, tako da verovatno su me oni definisali ovako racionalno kad postavim stvari, a to ti bilo igranje igrica i čitanje kasnije sveta kompjutera koji, znaš, ti sanjaš. Ja, ZX81 je zamenjen godinu kasnije, kupuju ZX Spectrum, pazi, to su sad boje, 48 kilobajta. To je već ozbiljna priča, Campstone joystick, znaš, hlađenje. Ti onda učiš kako učiš, tako što će ti se ugasiti igrica ako ti ne podigneš Spectrum i postaviš nešto ispod njega, jer je loše hlađenje. I onda ti pokušaš da ga ohladiš, pa ventilator da gurneš spoljni ka njemu, da ga rashladiš, a on ima obrnutu polarizaciju, pa tu moraš da vodiš račun. Vidi, to je sve, tu si moraš da vodiš račun o adapterima, da ne staviš pogrešan. Pa onda folija, kad se pokvari, ti moraš da otvoriš ZX Spectrum, jer folija više ne radi. Da kupiš foliju, ideš na kraj Kalemegdana u Beograd. Pazi, mi smo u Zemunu odrasli. Iz perspektive dece koja su odrasla u Zemunu, ti ideš u Beograd. Dakle, ja, ko nije živa Zemunu, ne zna o čemu pričam, ali veruj mi, ti stojiš na gardušu i ti vidiš Beograd. Ne vidiš ti centar grada. Ne, tamo su Beograđani. Ovde su Zemunci. Ja, znaš, i sad, Zemunci me ne priznaju kao svog, jer nisam rođen u Zemunu, rođen sam u Višegradskoj, dakle, na strani ove reke, sa ove strane reke, i ti nisi Zemunac, ali si odrast u Zemunu. I zna se, kad sedneš na bajs, pomoli se, ti ideš sada na Dorćol. Da li ćeš se vratiti s bajsom, to je veliko pitanje. Znaš, to sam nešto sa Gojkom, mojim super prijateljem, pričao nedavno, kako su svi ubeđeni da je sada mnogo opasno, i kad smo bili mali, sve je bilo bezbedno. Da. Vaši, odvezi se bajsom do Gazele. Ako se vratiš sa bajsom,
I patikama. I patikama. Ja ti čestitam. Za, dakle, to nije šansa. I ako je Monti akna, onda to, to je kraj. Pa vidi, mene su opljačkali u, u prolazu, pošto su se moji kasnije odselili u to vreme stanarskog prava. Nisi ti imao stan. Pa su dobili stanarsko pravo za stan u Mirjevu, moraš se odseliš u Mirjevu. Sad ja funkcionišem na relaciji Zemun-Mirjevo, osmi sam u osnovne škole, osmi razred, i ostajem kod bake koja je dalje u Zemunu, koja je živjela sprat ispod nas, i gde me opljačkaju u prolazu ispod Zelenog venca. Vidi, tamo do Sremske da stigneš, to je bila ozbiljna bitka. I to je tako. Tako je za klince. Dakle, možda roditelji nisu svesni toga, ali taj svet gotovo alternativni dan danas postoji. I znalo se, uđeš u školsko, batine ili ne, kako funkcionišeš, to je svet koji roditelji neće nikad, ja mislim, razumeti. Zaborave kako je biti klinac. Nije da, ja, ajde, Bože zdravlje, bit ću, nadam se, otac, ali u ovom momentu nemam tu emociju, ali znam po klincima od Burazera u Čileu, kako se da ga obučim, šta treba da uradi u toj situaciji. Ti moraš da ga pustiš, da, da on ili ona stiče, znaš, Sofija, Niko, Lukas, kako da im ja pomognem, pogotovo odavde. Ti ne znaš šta se zbiva u školskom dvorištu, svi smo svi sa deca nasmijane dok se odrasli ne, ne sklone. Kad se sklone, to decivilizacija potpuno. Game of Thrones. Game of Thrones. Elem, ja sam ti sad onda u Zemunu, ideš da kupiš foliju na kraju Kalemegdana, tamo ti prodaju cigle inače, pa ako znaš kako da izbjegneš kupovinu cigle, kupiš foliju, pa onda zameniš foliju, eto, tako smo naučili. Bukvalno šrafciger od malih nogu. Tako da tehnologija je za nas bila normalna, onda Dimitrije, naš komšijak, mora da kupi računar. E, ali tata njegov kaže, nećemo mi Spectrum, nego ćemo Commodore 64. Onda kreće rat Commodorovaca i Spectrumaca. Čiji je bolji, brži, pametniji, ko ima turbo učitavanje, ko nema, i onda kup de tat, dolazi Marko Budrovac, moj divni prijatelj, Amiga 500. O, kako smo plakali, ali kad pogledaš, konstantno sam bio okružen nekom tehnologijom koja je u to vreme anomalija, ali je to vremenom postalo mainstream. I još engleski jezik, kada dodaš tome koji si morao da naučiš, kako sam učio španski, kada su napravili Dražen Petrović basketbol, koji je bio velika zvezda u Španiji, ti dobiješ krekovanu igricu, piratizovanu iz Novog Sada. Inače, to sam naručio, naručim kaseti, pobegnem od kuće, jer baka onda mora da plati, pouzeće, i onda ja te zapalim. Kao što si rekao, nerviram, ali me vole. I dobiješ Dražen Petrović basketbol, gde piše Izquierda, Derecha, nemaš ti pojma šta je, onda ti izabereš dugmad i vidiš, a to je levo, to je desno, ovo je pravo, i tako učiš i španski, između ostalo. Vidi, dovijaš, znaš, kao uputstvo, kao walkthrough, kakav walkthrough, čekaš Bojana Majera i svet kompjutera da pročitaš walkthrough za igricu jer si zaglavio, a to čekaš ceo mesec jer nema interneta, to ne postoji, osim da si čuo za mrežu jer tata priča o tome kako američka vojska napravila neki sistem da su spojili istočnu i zapadnu obalu. Ali vidi, razumeš, to su razgovori, nije da sam ja znao. I moj tata koji mamu vodi na proslavu godišnjice Gagarinovog leta u svemir. Eto, to je romantika, dakle, Juri Gagarin je pre godinu išao u svemir, mi večeras idemo na večeru, ona žena nema pojma zašto, i onda ona kao, okej, sad počinje da uči o tome. Znaš, i ona je nas podržavala. Vidi, dva sina, muž, svi su na svoju ruku, i ona žena koja, inače, bila solo pevač, kontra alti žena, najdublji glas u Krsmancu i putuje i ima solo deonice i peva, ne znam, Karminu, Buran, peva, ne znam, Verdijev rekvijem u Dubrovniku, na letnjim igrama. Znači, žena radi nešto vrlo ozbiljno, onda se pojavlja tehnička ekipa i ona je primorana onda da gleda Formulu 1 u 2 popodne, da. Znaš, sudbina nije bila jednostavna. Pogreši čovjek. Htjela je devojčica, sam se rodio ja. Pa dobro, ne bih rekao da je loše prošlo. Da, ja sam zadovoljen za nju, ne znam. Šalim se, nije, ispali smo okej. Okay. Srednja škola je vrlo značajna priča i zbog prijatelja i zbog toga što, što kaže Galeb, u formativnim godinama se dešavaju bitne stvari i onda to naravno nosi određenu težinu. Ali ja znam priču, ali mislim da je vrlo interesantna. Šta je bio tvoj prvi posao i kako si krenuo da radiš i kako si uopšte ušao u svet odraslih? Sad zavisi, znaš kako, prvi put da sam dobio pare za nešto, to je bilo kad sam čupao zapirke, ako se dobro sam čupao zapirke, 93. to ne znam da sam ti pričao. To ti je prvi novac koji sam ikada zaradio.
čupao sam zaperke u kukuruzu. Znači, čupaš, to ti je kako raste kukuruz, pa sa strane izraste mali kukuruz, to čupaš. I prolaziš kroz zeradu, imaš muške i ženske kukuruze i vadiš semenke. Ne znam, to je prva godina, ali to se, valjda, ne želiš da se, valjda, razvija kukuruz u toj godini, nego u sledećoj. I rekli su mi 10 maraka dnevnica, čuj, za mene to bilo 5 dana radim, imam gitaru. To je bio san. Yes. Na kraju nisam dobio te pare, nešto manje, tu su mi nešto objašnjavali, provizija ovde, procenat. Onda na kraju mi Brazil kupio gitaru, ali da. Prvi posao, pravi posao, ako ćemo iskreno, jest sportski žurnal. To je za mene veoma lepa jedna priča i period života, kažeš formativne godine, jesu. Za mene srednja škola bilo veoma važno. To se dešava posle srednje škole. Srednja škola je najlepši period iz te perspektive. Ne kažem mog života, jer nekako sve što sada doživljam, ne bih se vratio u te godine, iskreno, jer mogućnosti i stvari koje doživljam danas daleko prevazilaze, ne moću reći najluđe snove, ali svakako nije, možda sam u ovom multiversu, je prosto ta verzija, znaš, to je sad, svi smo u multiversima, ali u tom periodu to su, kao što ti rekao, ljudi koji su mene podržali. Ja sam imao probleme u 7. i 8. osnovne, počeo sam da se dosta razlikujem. Ja sam i dalje hteo da igram fudbal, ni da me devojčice nisu zanimale, ali sam imao neku svoju viziju univerzuma kako to funkcioniše. Ja se sećam, moram da je spomenem, nažalost, ona, prosto izvini, koristim priliku, nije nažalost živa više, ali Maja Baltić, to je bila moja velika ljubav. Ja sam njoj karamfile nosio u, ne znam, trećem osnovne, pred svima. Ona to bacala kroz prozor, onda ja se iđem dole pa donesem karamfil, vratim je ponovo, pa ona baci ponovo kroz prozor, gde sam ja bio ubeđen, to je ta večna ljubav, onda sam to spakovao, taj karamfil, čuvao ga negde, nestao u onim ludim godinama kasnije, a to je bio moj koncept. To što mi se drugi smeju je meni bilo nevažno. Važnije je da ona zna da ja nju volim, to je ta izražaj. Svi su se smijeli, niti to baš sve jedno, znaš, četres vas je u razredu, svi se smeju, ali ti si, i da to moja odluka je bila moj izbor, ne, ja verujem u to i to je prosto moj izbor. I 7. i 8. razred kada je došao, Maja posla otišla da živi u Zimbabve, pa se vratila, to neka čudna, u to vreme nemaš kontakte, ti Maju sretneš 6 godina kasnije i dalje si zaljubljen, kao wow, Maja, pirgava Maja. I dešava se u 7. i 8. ja sam i dalje čitao knjige i nije da su svi bili u tom razredu takvi, naprotiv, to su bili divni ljudi, samo prosto niko nije pričao. Spomenuo sam ti Ivana Mejuhas, Ivan Mejuhas je meni 30 godina kasnije ispričao da je da predstavljam svoj prijateljci kao najhrabrijeg čoveka kojom znam, što je, pa u nesnice, izvinjam se što ja pričam ovu priču, voleo bih više da je on ispriča, ali šta je mene šokiralo, što je on zapamtio taj karamfil i rekao da sam ja imao tu hrabrost kao klinac, ali nije on ustao i rekao, ej kao, to je dobra stvar, ajmo da podržimo nekog klinca koji je romantično zaljubljen, možda previše hollywoodskih filmova, nemam pojma, to je moja bila vizija romantike. I 30 godina kasnije kaže to je bila hrabrost, samo što niko od nas nije smeo to da učini, nego smo u spomenare pisali koga volimo. Zašto to pričam? Nije da je bilo ko u tim odeljenjima bio protiv toga što ja radim, nego ti društvo nameće neki kodeks ponašanja, gde nije bilo cool čitati knjige u 7. i 8. razredu osnovne. Ti si veoma ne cool, ti si geek, zapravo... Ja sam čitao knjige, meni to je bilo zanimljivo. Pa onda, znaš, uklapaš se, jednostavno počneš da strčiš, a svi ti pričaju o seksu već tada. Kako su, ne znam, koliko devojaka bili, zbunju, kakav crni seks, ljudi, da, sanjam ga, super. U to vreme se pojavilo, bit ću vrlo iskren, pojavili su se prve porno časopisi, to je Seks klub, ne znam, Vrući kaj, erotika, to su neke priče, znaš, i to ti si mogu da kupuješ na trafici. Ko nije živeo u SFRJ, ne znam o čemu pričam, ali šifre Tom i Jerry za odrasle. Potpuno bizarno. Moji prijatelji su se stideli, meni je to uvijek bilo nekako u kontekstu mog, hajde da kažeš, egzibicionizma, izazov da odem do trafike i tražim porno časopise. I to je bilo simpatično, ljudi su mi prodavali porno časopise. Ne kaže da kupujete porno časopise kad se osnovi u školi, ali to je tako funkcionisalo. I onda meni daju i ja od kao, ajde Ercek, ti to možeš, ja odem kupim časopise, ja sam onda heroj društva jer sam kupio Tom i Jerry za odrasle, potpuno bizarno. Ali se nisam uklapao. Znaš, to je pornografija, ti nemaš pojma ništa o tome. To je ono, future tense, to će jednog dana da se desi. Ali je pojenta u tome da nisam mogu da se uklopim i meni je bilo veoma loše u 7. i 8. razredu. Ja se potpuno zatvorio. Onda dolazim u srednju školu i dolaze neki ljudi, neke neću imenovati s obzirom da nisu nužno bili sa ove strane zakona, ali te koji se svi prihvataju, navijači ovi, navijači oni,
gikovi kao što smo Ivan Rečević, ja, pa Jaca, pa i neki drugi, moj kum Vlada, koji je čutljiv na svoju ruku, ali svi imamo svoje priče i niko te ne osuđuje. E to je meni bilo najvažnije u toj školi, u tom odeljenju. Mene niko nikada nije osuđivao, niti sam ja nikoga osuđivao. Mi smo prihvatali jedni druge. Coja koji u srednjem, u trećem srednje kupi zelenu maliciju, to je tad bio i dezodorans, i parfem, i afrodizijak, sve, to je o 3 in 1, znaš, to sve ti rešava. Kupi zelenu maliciju, ti si brut 33-ku, to, pobednik, ti si smrt za žene. I onda uzmeš i ne znaš kako se to koristi, ti si dobio dezodorans, ti se ovako prskaš, ne, kao da je auto lak u pitanju. I čovek se osjeća kroz ceo hodnik u hotelu, ne znam kom, u Ivanjici, gde su nas vodili na ekskurziju, nisi mogu da napustiš zemlju, u Ivanjicu ideš. Pozdrav za gospodina iz Ivanjice. Znaće ko je. Čovjek koji mi je poklonio majicu Guardians of the Galaxy. Žao mi je što je nemam, ali nije bila čista, nisam baš mogao da dođem takav. Ali da, to je jedan od lepših uspomena. I ti sad pripadaš negde. Znaš, ti pripadaš. To je bila cela poenta. Taj osjećaj pripadnosti. Ti si među čudacima i ti si čudak. I ja sam čudak, ali svako je na svoju stranu čudak. Znaš, Coja koji dolazi s bejsbol palicom u torbi, i koji izvadi na sred časa istorije tu palicu, jer je Đole tražio da priča o praistoriji i kaže, praistorija funkcionisala ovako, otvori torbu, ne šalim se, izvadi bejzbol palicu malu i ovako kaže, muškarac ovako osvaja ženu, pum, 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 i onda uhvati za kosu i odvede u svoju pećinu. I onda vrati to istu palicu u torbu i Đole koji ga gleda i kao, sedi jedan. Ti znaš o čemu govorim. Ništa on nije njega pitao, dakle ti palica, čemu ta palica, ali ćeš dobiti adekvatnu ocenu. Jedan. Nema diskusije. Đoleta niko ne dira. Ništa, ni Coja se ne buni. Ok, dobio sam jedan. I to ti je to. Ali ti pripadaš. I nema osude. Meni je to mnogo značilo. Nisu me devojčice osuđivali, nisu me dečaci osuđivali, nisam ja nikog osuđio. Odjedno mogu da se izrazim, mogu da budem ono što jesam. To je mnogo lepo osjećaj. To mi je nestalo negde u 7. i 8. osnovno. Kažem, nikog ja ne krivim. Nije da sam pomogao ja mojim drugarima iz osnovne škole. Jesam bio malo čudniji, ali šta sad? Vidi, u to vreme se pojavljuju te čuvene dizel pantalone, meni to grozno izgledalo. Zaista nemam ništa protiv, dizel je sada robna marka, dizel, ali u to vreme taj beli deo koji ti ide do, ne znam, do struka, otprilike, meni to izgledalo loše, ništa drugo, pa nisam nosio, nego 501, jer čuo sam za 501, to je bitno da nosiš. Posle shvatiš da ti ne stoji, ali ne vesi. Ti si facar, imaš 501, ako ih imaš. E, u svakom slučaju, ta škola je bila meni mnogo bitna, jer sam onda, kada sam završio, stekao, možda sam tu najviše stekao samo pouzdanje u kontekstu toga da ja sve mogu. Nisam ja razmišljao, sam otišao u sportski žurnal i moj tata radio kao novinar u sportskom žurnalu, mama se umeđu vremenu, i svakoj časti, želim da evo javno se zahvalim, ona je žena upisala, pošto je završila muzičke škole, nije imala zanat u rukama. Nije baš da su traženi ljudi koji su završili muzičke škole da sad zarađuju na taj način, a nije baš se snalazila u kafani, osim kad se svi oni ponapivaju pa pevaju neke ruske pesme gde svi popadaju nesvest, ali to nije baš izvor prihoda. Završi večernju školu za stenografiju da bi mogla da se zaposli, da radi posao koji donosi prihode. I onda jednom ima dva posla. Ima posao i u sportu, pa onda u politici. Žena radi non stop, podiže dva divljaka, koliko god ja volim mog brata i sebe, divljaci. To je nemoguće bilo obuzdati. A moja baka isto nije baš bila jednostavna žena, to ti je stalno prebacivanje krivice, znaš, katolička škola, kriv si uvijek za nešto, razumiješ, žena je stalno nešto kriva, moja majka, koja je divna jedna žena, koja samo ne može se snađi sad, šta sad, trebalo da pevam, odjednom nema te karijere, sad sam stenograf, što je okej, da lepo to radim, decu podižem, Ćale je novinar, vidi, to je novinar sportski biti, ja ga obožavam, ali nešto, on dolazi u 3 ujutru kući, pa vidi, prva društvena mreža je bila kafana i koliko god da ga ja volim, tračeve i informacije nisi mogu dobiješ na utakmici, nego posle utakmice, pa onda ono što za sad mladi zovu after, jel te, after ti je zapravo ko zna gde si završio u 5 ujutro, ali on sutra ima vesti. I nema interneta, nema Instagrama, nema Facebooka, ta vest će biti ekskluziva i samo u njegovoj glavi. Ali on ustaje u 2 popodne. I tako, to je meni modus operandi za roditelje. Mama koja ustaje, onda vodi računa o nama, sve to završava i ona koja, ja kažem im za 95. kažem, ljudi, hoću zaradim neke pare, nikad nisam hteo njihove pare, hoću da idem na more. Kako ćeš na more kad nemaš pare? Pa zaradit ću ih, gde ćeš ih zaradit? Zaposlit ću se kao kurir u sportskom žurnalu.
Jer je meni ostalo kao jedina stvar koju možeš da radiš, biti kurir u sportskom žurnalu. Zašto? U sportu, a i u žurnalu u to vreme. Ne znam da si to doživeo, kapsule sa tekstovima. Spakuje se tekst u kapsulu i pušta se kroz sistem vakum cevi. Jeste. Sa šestog sprata ti šalješ dole na drugi sprat. Ludilo. Ludilo. Ono je zvuk. Plump. Znaš, i kao, smijem ja da stisnem dugme, smijem ja da stisnem dugme. Ti otvoriš jednu, prosto jedan prozor, kapsulu, guraš unutra, zatvoriš, klikneš dugme, ono, nestade. To je magija. I onda ovako čekaš, i onda se vrati, prazno. Neko je uzeo tvoj... Znaš, to je fenomenalno. I obeleženo na čepu sport. Meni je to bilo fenomenalno. I ja sam sanjao onda da budem kurir koji šta radi. Kad to ne funkcioniše, onda se angažuje kurir da trče 2-3 sprata. I kao klincu, tebi je to zadivljujuće. Ti gledaš, to je neki magični svet nekih odraslih ljudi. I ja kažem, ok, to mogu da radim, a da ne ugrozim školovanje. Jer sam obećao mami da ću da diplomiram. Mama, izvini što sam te lagao, ali obećao sam diplomu. Upišem ja mašinac, sve okej. Okay. Znaš, sve je u redu. Moj buraz dalje tvrdi da su testovi moje generacije bili lakši jer sam bio bolje plasiran od njega. Ovo ti je javno in your face, ali okej. Okay. Ali šalu na stranu, ja sam rešio da završim mašinac. Da budem aerodinamičar. Da bih radio u Formuli 1. To je moj san. Pazi, to je san. Veljko Petrović je već inficirao mozak. I... Ja kažem, ja mogu da radim kao kurir, Čale kaže, ne može. E, mama kaže, može. I mama ode preko Čaleta, to joj nije oprostio, malo oprostio, posle mu je bilo drago pošto sam izgradio karijeru, de facto sam izgradio karijeru, nisam to znao da je to karijera. Otišla kod Miodraga Simeonovića, u to vreme, jel te, glavnog odgovornog žurnala i rekla, može moj sin da radi kao kurir u sportskom žurnalu. I Simke, kako su ga zvali iz ovoga danas, hvala Bogu, kaže, ne može. Ali može da dođe da proba da bude novinar. Pošto je dete novinara, pa ajde da probamo. Vidi, vere, pitao si me otkud. Ja došao sam na razgovor s čovekom, imam 19 godina, dugu kosu, nadobudan sam i on kaže, šta ti voliš da pratiš? Ja volim košarku, volim rukomet, volim Formulu 1. Košarka, imamo 9 novinara, tamo ne možeš da radiš nikako, previše vas je, u rukometu ne smeš da radiš jer će te uništiti, da ne koristim neki drugi termin, pošto ti je tata rukomet i novinar, ali za automobilizam nema nikoga. Otišao Peđa Milinković na RTS, pa ako hoćeš da ga naslediš, pojma, kažem, važi. Znaš, šta ja znam, ja samo hoću pare da odem na more. Ja samo hoću da odem na more, kako crna karijera, kakvi tekstovi, meni to ništa ne interesuje. Ja sanjam Budva, Herceg Novi, nešto, šta god, ljudi, dajte mi da siđem na more, jer to je jedina opcija da ja vidim more, uvijek sam volio da plivam. I oni meni daju da radim automobilizam. I to je bio kraj. Ja nisam izašao iz te redakcije narednih, nikad nisam više izašao iz redakcije. I Ćale rekao, mami, pogrešila si, nikad neće diplomirati. Jer kad jednom počne da radi ovaj posao, vidjet ćeš, nikad neće stati. I nisam stao. Stao sam u jednom periodu, bila je pauza neka, ali to je izazvano više i bombardovanjem kasnije i ludilom u mojoj glavi, šta ću sa sobom, otišao brat u Čile, otišao kumu u Australiju, svi su mi otišli, šta se ovdje događa. Ali činjenica da jednostavno, znaš, tako sam počeo da pišem, znaš, edukacija kako ide, e mali, napiši tekst, kakav crni tekst, nema ja pojma da pišem, nešto pisao, šta sam, ljudi, jezik koji god da govorite, bio to srpski, hrvatski, bosanski, koji god, kako god da ga zovete, šta god daje, mnogo je važno da naučite da pišete i da čitate, mnogo, ne samo tehnički da to razumete, sedite, pišite. Ja nisam znao kada su me terali u srednjoj školi i to Maja koja nam je držala srpski je insistirala na pisanim radovima, na pismenim zadacima. Ja nisam razumeo važnost toga, ali sam pisao jer sam obećao mami da ću biti odličan, jednom nisam bio odličan, da bih mogao da imam slobodno leto. Jer ako sam odličan, ona me ne dira. Igram Civilizaciju od jutra do mraka. Civilizacija je jedan i dalje nijedna najjačih igrica, pogotovo kad skontaš kako bagovi funkcionišu, kako možeš da prevariš, da praviš railroad u jednom potezu. Samo staviš railroad pa prekineš, pa railroad pa prekineš i napraviš railroad za jedan potez. Da, nije varanje, ja sam našao rupu u sistemu, ne znam, 376% mi je bila Civilizacija jedna. Surovo, ali dobro, ti znaš da ja mogu digresije da pravim u digresijama, pa vodi računa o vremenu. Ali poenta jeste bila, tad sam i onda sam bio odličan i srpski si morao da imaš dobru ocenu, ne možeš uticati će ti na prosek. Pa sam pisao razne sastave gde sam opet inspirisan Douglasom Adamsom,
pisao o vanzemaljcima, o galaksijama i tako dalje. Njoj to bilo simpatično. Prvi put dobijem peticu, drugi put trojku, više se nije svjedalo što se malo ponavljao, tad sam je naučio, nemoj se ponavljaš, budi autentičan, trudi se da bakar budeš autentičan, ali me naučila između osnovne samo ona i roditelji i cijelo društvo da pišem. I onda dođem u sportski žurnal i ja nešto pišem po automatizmu. Pa je to bilo ok prvi put, pa drugi put nije loše, pa skrenu da dolazi svaki dan, pa malo skontam, tehnologija. Provalim AFP, Reuters, fax mašina, dođu Zoki i Sale, čini mi se, kod mene, koji su radili kao vozači u to vreme, i kaže, Erce, što ti ne zoveš timove Formula 1? I ja uzmem, a po sveta odraslih, ja nisam ni znao da sam ušao u sveta odraslih, Ivane. Ne sam imao pojma, ja sam samo radio šta god mi je palo na pamet. Uzmem i pozovem 988 u Velikoj Britaniji, bukvalno, nađem, ne znam više, ne, zvao sam informacije, ne znam ni koji je to telefon danas, 988, vjerojatno kod nas, pozovem i kažem, dajte mi 988 u Velikoj Britaniji. I oni mi daju neki broj. I pošto si smeo međunarodne pozive da obavljaš iz sportskog žurnala, ja uzmem i okrenem 988 u Velikoj Britaniji. Engleski, kako sam naučio, nemam pojma. Evo iskreno ti kažem, nemam pojma, opet, okružen knjigama, filmovi, igrice, to slušaš po ceo dan i ti, jednostavno ti to postaje deo tebe. I ja pozovem i kažem, dobar dan, meni treba Williams F1 Racing. To je sve što sam ja rekao i žena nekim informacijama u Velikoj Britaniji kaže, evo, Williams, zato što u to vreme najjačih tim, to je 95-a, Damon Hill, jeste, Ayrton Senna, nažalost, David Coulthard, cijela ta ekipa, znaš, osvojili su titulu sa Nigelom Mansonom, kog sam ja obožavao i dan danas ga obožavam, i ja dobijem telefon Williamsa. I sad ja ne znam kako ide taj razgovor, pazi, ja sam klijent koji izašao iz srednje škole, neki u Srbiji, u ludilu, u to vreme SR Jugoslaviji, Srbije, Crna Gora, više ne znam kako se zvala država, gde ti dve godine ranije pričaš o kašikarama, pa viljonci dolaze da te tuku, a ti sad zoveš neki Williams. Znaš, to je potpuna transformacija mozga, ali meni to bilo sve normalno, sve to norma, kao da si u filmu. Ja pozovem i kažem, dobar dan, ja sam taj, taj, krenem ja sad uvod, da znaju s kim imaju posla, zovem iz sportskog žurnala, to je najveći dnevni list tu, još žena na centrali, a ko vam treba? Kao, drago mi je što ste se predstavili, vrlo ste ljubazni, ali ko vama treba? Rekao, ne znam. Ne znam, ja ne znam ko meni treba, ja ne znam zapravo šta ja hoću, ja kažem, pa ja sam iz medija, a, media department, ja kažem, moguće, ja kažem, da, sad sam već, sad, znaš, kao, sad ideš, siguran moraš zvučiš, da, rekao, dajte media department, i radi se, Claire se zvala žena, zove se, nadam se, još uvijek, i javi se, ja nemam pojme, Ivane, kažem, to, možete mi pošaljete dopis, sad pazi, to je smišljenje od 24 časa tog dopisa, ko smo, šta smo, zašto smo, memorandum, može pečat, može potpis, i na faks pošalješ. I meni dva dana kasnije počne na faks da dolazi na ime Srđana Ercega izveštaj Williamsa iz predsezonskih testiranja. Znaš, to je neki Williams, ti nešto šalje, ti ne znaš da si zapravo u bazi podataka, je to normalno, da si njihov posao, i da si ti normalno predstavio, da su oni ljudi kao, aha, okej, okay, ovo je, niko ne spominje sankcije, ništa, ne zanima nas, neko se javio, pokazao interesovanje, ok. E sad, šta sam ja uradio? Napisao sam, sincerely yours sam stavio. I malo sam bio ličan u celoj komunikaciji. Ne znajući da su me stavili na internu listu, gde imaš medijski embargo, gde neke stvari ne smeš da objavljuješ, gde sam ja njih pozvao kasnije još nešto da ih pitam, i dela žena se ja kaže, oh, it's you. I počinje da se smeje. I ne samo ona. Pozdravim, čuješ žene kako se smeju, jer sam se ja njoj objatio na nivou draga moja, Claire, piše ti tvoj Srđan iz Beograda, i ona žena, ko zna, njoj to je bilo simpatično, ona mi rekla, čuj, mi smo tebe stavili na internu listu i enjoy, prilike. Znaš, ja zovem McLaren. McLaren sam zvao da pitan kako je Mika Hakkinen. Sad ova žena, pošto je bio povređen, nažalost, od Adelaide 95, ona žena kaže, pa to ne mogu da vam kažem. Ma rekao, off the record, samo hoću, stvarno sam bio zabrinut, rekao, samo dobro, pa ne mogu da vam kažem. Pa rekao, možete na neki, sad znam je u Hollywoodu, znaš, kao, možete da mi date neki znak da je dobro. I ona mi daje znak da je dobro, krete. Znaš, kao ti ne znaš šta pričaš, ali si gledao hollywoodski film i kao to dobro zvuči, mi smo sad špioni. Ja stvarno nisam nigde objavio tu informaciju, samo sam dobio informaciju da je dobro Hakkinen, ali znaš, to je neki klinac koji tako ide i zoveš i svi ti se javljaju i onda sledeći godin, da, nevjerojatna situacija, počinje mi stižu neki paketi, pazi, Formula 1 je veoma bogat sport, izuzetno bogat. U to vreme mi smo zatvorena zemlja, niko nigde ne putuje, niko ništa ne dobija, sve funkcioniše po nekoj inerciji. Dolazi čovjek iz DHL-a, tad su još bili belih boja, to se sjećam, i ulazi u prostoriju, sad mi se mi smijemo, kao vidi ga iz DHL-a, kao šta će ovde DHL, kao ko je Srđan Ercega.
Rekao ja. Ovoliki paket i dan danas ga čuvam iz Williamsa. I ti sad otvaraš, to je magija, ti si dobio novogodišnji poklon. Unutra je knjiga sa statistikom, dijapozitivi, pazi, dijapozitivi, fotografije, mape. Imaš ceo ne rokovnik, nego možeš da sortiraš svaku trku, ti si dobio bukvalno za svaku trku posebnu plastičnu koricu u koju možeš da stavljaš sve što se... Znaš, to je arhiva. Ja to i dan danas čuvam, odnosno sam kući, nisam ostavio žurnalo, bio sam ubezano, ovo neće preživjeti, šalim se, preživjelo je sve što sam ostavio, niko nije dirao, znalo se da je moje. Ali to sam, kad sam odlazio žurnala, poneo, to mi je bila uspomena. I unutra, znaš, što su neke knjige, ti sad jedno dobiješ neke podatke, pazi sad, to su i slučajnosti. Ja ti kažem kako sam ja bio pametan, znaš, ta je možda najveća pamet, što sam, to mi je ta srednja škola donela, bio voljan da saslušam svakoga. Dakle, nisam nikad procenjivao čoveka na osnovu, aha, ti imaš tu titulu ili to ti je poreklo ili ovo znaš ili ovo ne znaš ili se izražavaš ovako ili se ne izražavaš, nego šta si rekao. I ljudi koje, glavno, niko nije nešto previše slušao, tako društvo funkcioniše, koji su sa mnom se družili jer petrolhead, svi volim automobile, oni su se sa mnom družili, dali mi neke ideje, ja sam ih poslušao. I radi ono što rade druge kolege, ali... Nisam očekivao to sve, a onda počinješ da shvataš, aha, ako se javim ovde, ako se javim ovde, desit će se odeći. I istovremeno počeo sam posle, kad sam prešao u politiku, da koristim računar u pisanju tekstova, što ti je opet tehnološki skok. Meni to nije bio tehnološki skok, nego bilo normalno. Zašto bih, pogotovo i pozdravio bih ponovo Deke Stevovića, to je urednik koji mene, znaš, u srednjoj školi te uče mnogo toga i ponavljaju ti gramatički i prirodni rod. I ti mašaš glavom, važi, gramatički i prirodni rod. Ali nikad nisi imao upotrebnu, nisi ostavio upotrebnu vrednost toga, nisi napisao tekst. Zašto volim taj jedan sistem koji se ne primenjuje, možda se i primenjuje kod nas, gde te teraju da pišeš. Zato što je to primenjeno znanje. Kao Excel, ne znam, ko je radi u Excelu, otvoriš ga i čemu ovo služi? Šta će meni Excel u životu? Kasnije shvatiš koju moć posjeduje, ali kad ti ne treba, šta će ti? E, tako s pisanjem, šta će meni gramatički rod? I onda ja napišem Kimi Räikkönen i prebacim ga u žensko rod zato što je, ne znam, ili krenem Ferrari, kao je u muškom rodu, jel te, gramatičkom, Ferrari najuspešniji tim svemena i ekipa koja je osvojio, ne znam, nija šta. Pa ne može, koja je osvojila mora da ostane. Ti u nastavku moraš da ostaneš u ženskom rodu, jer po gramatici moraš da izjednačiš. Ja to nisam tad razumio, jer kao Ferrari je muškog roda, molim vas, kakve su gluposti, onda Deki Stević uzme oko čik. Počepati tekst i kaže, Erceg, ajmo opismenjavanje, u kantu napiše ovo ponovo. I Stoteca Veličković, koja se trudila sa mnom da mi dopre do mozga, ali tad sam već bio ratoboran, ja sve znam, srećom poslušao sam ih. U stvari, ne, grešim, kad je autoritet u pitanju, tu nisam slušao. Kad je autoritet, tu nisam slušao. Sad sam shvatio da zapravo sa autoritetima sam uvijek volao da se svađam. Nemam pojma, zašto, to je za nekog psihijatra. Pa jeste, ali to sam volio. Ako je što veći autoritet, to je veći izazov da se dobro posvađamo. Obično na moju štetu. Ali okej. Okay. I tako sam počeo. Ivane, bukvalno verujem i po inerciji. I onda sam počeo da pišem, onda sam počeo da gradim neki svoj stil. Stil koji se zasnivao dosta na gotovo programerski. Počinjem uvijek isto rečenice u izveštajima. Ivan Minić, moj veliki dobri prijatelj, car koji je... I onda, znaš, opišeš čoveka. Michael Schumacher, nemački vozač Benetton Forda, pobedio je na velikoj nagradi Belgije i to ti nomirsko pravilo ko, gde, šta, kako, kada, zašto, to opišeš i to me naučio Zoran Popović, kasnije u politici, rekao je, mali, slušaj, u prvom pasusu mora sve da piše jer sve ostalo ću možda da isečem i neće ući novine. Tako da molim te, to je meso, ovo ostalo je salata. Ok? Razumem i nije mi teško. I napišeš, u prvom pasusu sve mora da stane, ako nekom treba savjet, to je ceo savjet koji imam za novinarstvo, ali sad pitanje kako je danas novinarstvo, to su dnevne novine bile, ograničen prostor, sada uz digitalizaciju, uz mnoge dobre stvari, dolazi to da je inflacija, hiperinflacija medijskog prostora, pa toga ima, piši koliko hoćeš manje više, što i dobro i loše, sve ima svoje prednosti i mane, ali u tom periodu morao si to da znaš. Onda sam počeo tako da gradim svoj stil i ono što mi je bilo super, shvatio sam da pišem potpuno drugačije od Ćaleta. Potpuno drugačije od mog oca, moj oca potpuno drugačije piše i on to rekao, tvoj stil, i njemu je bilo drago, ne liči uopšte na moj. Jer ja nisam htio da ga kopiram, nisam nekog ni kopirao. Ko zna ko mi je bio inspiracija, to ne znam. Ali to ti je ulaz u svet odraslih,
gde ja živim kod mame i tate, meni honorar kasni po 6 meseci, a koga briga, ja sam zapravo, taj čuveni honorar za more je stigao suviše kasno da bi se to more desilo i već tada sam ja batalio manje više fakultet, otišao sam na mašinac i tražio izgovor da se posvađam. Jer Politehnička nas je naučila, vidim, AutoCAD smo mi koristili u prvom srednje. Ja dolazim i svađam se sa asistentom, nacrtne, ne znam ja, ko je bio? Nacrtna geometrija. Nije geometrija, jel da li je bio to ili nešto drugo, pa si imao nacrtnu geometriju u okviru toga. Kako god, čovjek mi je rekao da svaki dobar mašinski inženjer mora da razume kako se koristi rapidograf. Ja sam rekao, vidi, ja 4 godine već crtam rapidografom, dakle, ako bih mogao to da preskočim pa AutoCAD-u da vam uradim, imamo studio kod Bogdanovog Ćaleta koji ima lepo ploter A3, pa ću to isplotujem. Ne, ne može, onda se ja tu posvađam jer ja znam bolje. Jedino kod kratice sam dao ispit, dobio 6 iz programiranja i onda sam batalio mašinac, ali sam upisao tehnologiju da ne bih išao u vojsku, u to vreme je to tako funkcionisalo. I onda posle japonski, zato što se zaljubio, ali dobro, to je neka druga priča, u svakom slučaju. Da, u međuvremenu žurnal postao moj život, zaista. I došao je Ratko Pavlović, zamjenik urednika politike, rekao, ajde mali da pređeš kod nas, ja nisam hteo, jer Željko Regota, moj kolega, prijatelj u to vreme, radio Formula 1, šta ću ja u politici, ne veze ni plata, ni dalje to unapređenje, ništa mene to neće, hoću pišem u Formula 1. Međutim, onda su počeli, neko je rekao da mi tata piše tekstove, što mene iznerviralo, onda sam ja hothead rekao, tako, tata piše tekstove, idem ja, i onda sam otišao u politiku. Ali to je bilo i to divno, što sam otišao, dobio sam da radim tenis i zimski sportove. Pa sam pisao vreme kad niko nije pratio tenis. Nebojša Višković, Voja Veličković, kako se zove čovjek sa SOS-a i ja, to je ekipa koja radila tenis. Niko nije pisao tenis. I opet Marko Budrovac, moj prijatelj, koji je instruktor tenisa, koji me tera da sa njim, Bojanom Bosnićem i Saletom, sedim i gledam turnire. I odjednom se zaljubiš u tenis. U to vreme ženski tenis bi isto vrlo zanimljiv. Bilo je ti vrlo dobro, znaš o čemu pričam. Mary Pierce, Aranča Sanchez Vicario, Gabriela Sabatini. Tako je. Ne znam, i dalje mi je u tom periodu muški tenis bio najlepši. Petar After se pojavio, Evgenika Felnikov koji pobeđuje na 2 turnira. Pa imao si Tomasa Enkvista, da spomenemo manje poznat, Andreja Gassi koji osvaja Wimbledon. Goran Ivanišević 99. se pojavio kao duh od 2000. od nekud i osvaja Wimbledon. Znaš, to su te neke godine gde sam ja pratio taj sport na drugi način. Danas je to zahvaljujući Novaku Đokoviću i hvala mu, pošto sam doživio mnogo lepih stvari, zahvaljujući njegovoj popularizaciji što zemlje, što generalno sporta, neke lepe stvari, ali činjenica da u to vreme je tu nas neko cijena pratilo tenis, meni to bilo zabavno. I onda zimski olimpijski igre u Naganu još došle, pa to je bilo ako ludo. Ali vidi, to je za one koji nisu radili dnevni novinama ili takav posao, ti si istovremeno i u umetnosti i u mašini. Ti dođeš i kažu ti dobili smo 6 strana. Pazi, to je vreme isto političko vrlo interesantno. Dakle, gde sportski novinari u diktaturama ti dobijaju najviše prostora. Zašto? Pa mi smo zabavljači. Mislim, možemo mi da se lažemo, ali de facto hleba i igara, ja dajem igre. Jer u tom momentu ti imaš situaciju gde imaš prevrate, nemire, svašta se događa u državi. Vidi, sport. A ide, hvala Bogu. Neutralno, piši o zimskim olimpijskim igrama, onoliko. Ne možeš ugroziš nikoga. A meni super, ja sam negde sa strane, nit mi iko podmićuje, nit pokušava da me podmiti, jer nema nikakve vajde od toga. Potpuno sam van cele te priče. Ja sam u nekom svom balonu, opet geek, stvarno izopšten iz tog celog dela društva. Ja pratim kroz moje kolege sa čim se oni suočavaju, sa čim se one suočavaju, te kolege, ali ja ne učestvujem u tome. Došao jedan vozač, neću ni da ga imenujem, koji mi je rekao, mali, da li bi ti pisao tekst o meni, još dok sam bio u žurnalu, cijela strana, platio bih ti toliko i toliko. E, tad sam naučio da moraš da imaš svoje pare. Apropo, zašto sam posle pravio svoje biznise. Moraš da imaš svoje pare, jer čvrsto stojim pri tome da kada se mediji naruše, to je Jeron Lanier mnogo lepo opisao, kada se mediji naruše i kada zavise što od marketinških agencija, kakva ironija, što od bilo kojih moćnika i nemaju svoj novac, i dođu u situaciju da moraju da se prodaju za male pare, sve pada, zato što je to javno mnjenje. Mnogo je bitno da bude zaštićeno. Nisam ja to uradio zato što sam imao tako duboku misao, nego što sam bio vrlo ponosan i rekao, neću tvoje pare, ja ću tebe da vodim na večeru, nećeš ti mene. To je bio stav, ni da sam imao pare za bilo kakvu večeru, ali, znaš, to je taj, da se sad ne izražam, jedan stav. I tad sam razumio da moram da imam svoje pare. I razmišljao sam uvek koji bi drugi posao mogao da bude, da ne bih dolazio u situaciju da neko mi plati 100 maraka da bih nešto uradio. Ako me plati, bar da bude 1.000.000. Ali
vidi, da te lažem, da neko sad dođe sa 5 miliona, šta bih radio, ne znam. Nadam se da ne bih, jer dosta sam toga proživeo, ali činjenica je da u tom trenutku nisam hteo. I onda sam mu rekao, idite kod mog glavnog odgovornog urednika, ako on kaže da pišem o vama, ja ću pisati o vama. I to je to. I hvala Simkitu. Simki je zaštitio mnoge u tim jednim nezgodnim vremenima, ali činjenica u politici dobiješ od jednog šest strane, onda neko dođe kod mene, ja sam voleo taj posao, volim ga i dan danas, koliko možda napišem, mogu celu stranu. I onda dobiješ celu stranu. U žurnalu se dešavalo da dobijem cijelu stranu, pa ispadne da mi je tata namestio cijelu stranu. Ne, cijela filozofija je bila ja napišem što više mogu, jer Claire iz Williamsa mi je u interni krug ubacila. Znaš, to mora da se ispoštuje. Pa to su moje razmišljenje, vrlo iskreno. I onda ti napišeš gomilu tekstova i to stalno pričam, svima ponavljam tu priču. Možda neko ko ovo čuo ranije, bit ću dosadan, ali baš me briga, to sam ja, nemam bolje od ovoga. Point je da bila da ja ostavim more tekstova. Kad kažem ostavim fizički, ostaviš odštampane, otkucane na mašini, otkucane tekstove i predaš ih. Dođe noćni urednik, ispala mu je neko takmičenje, nešto se nije desilo, ima praznu stranu ili su mu dodali još jednu. Ko zna šta se desilo? On šta zatekne, on će da pusti. Nije to da li je Ercegov mali, Pajn mali, ili neko drugi. Ali je Erceg bio dosadan ili vredan, kako doćeš da gledaš, i ostavio more tekstova. I on uzme puć. Objavi sve. I odjednom Formula 1 dobija neku čitanost. Pa se jave neki ljudi kojima je to nedostalo, pa kaže, ej, hvala vam što pišete ovoliko Formula 1. Ovo postoji neko tržište za ovim. I on ti kaže, evo, napiši još neki tekst. Pa malo, pola ovde, četvrtina ovde, cijela strana onde. I to dobije neke točkove. Znaš, nije to je, šta je preče, koliko ja je, ne znam. Ali ja duboko verujem da je, ako ja dam sve od sebe, nešto može da se desi. Ako ne uradim ništa, male su šanse da će se ništa desiti. Teško će noćni urednik koji žuri na svoj noćni prevoz dođe i kaže, Erceg, možeš u 8 da dođeš i da mi pišeš o Formuli 1. Baš ga briga za Formulu 1. Možemo da se lažemo, ali svet tako funkcioniš. I onda sam došao u situaciju da volim da pišem, puno pišem, pa došle te zimske olimpijske igre, a super, dve strane napišeš zimskih olimpijskih igre, neutralan tekst, a popunio si još, pismen sam, pa je to ispalo okej. Okay. Meni bilo zabavno. To sam ponosan na taj posao. Eto, tako sam ušao u posao. A šta je bilo to što je bilo, da kažeš, prvo što si odlučio da radiš kada si skapirao da je sve to lepo, ali da treba imati novac. Novac znači u životu. Znaš kako, baš sam lutao. Baš sam lutao. Prvo što sam pokušao da uradim je da prodajem računare sa Ivanom Rečevićem i Bogdanom Brkićem. To je jedan triumvirat fantastični koji je upropastio sve pare koje ima u tom trenutku i sve svoje veze. Ali to je 98. Znaš, mi kao šta ćemo da radimo? Tehnologija, tehnika, ja nešto tu znam. Mogu ti pričam, ali ne znam da si ikad pričao tu priču. Da li znaš za tu propalu firmu? Dakle, ta firma je propala dosta efektno. Vidi, baš smo je onako, brzo smo porasli, brzo smo nestali. Naša ideja je bila, mi sada odemo i nađemo ko ima delove u ovom gradu za računare. Mi smo mislili da je supply chain ili ti lanac snabdevanja nešto što je funkcionalno, to funkcioniše samo po sebi. Znaš, kako malo dete zamišlja biznis. I aha, ovo ima ovaj štampač, ovo ima ovaj štampač, mi ćemo biti malo skuplji, ali mi ćemo na added value, nismo mi znali da se to tako zove, na uslugu, kulturu, da osvajamo, jel te, publiku, javnost i mušterije. Ali ko će da zna za nas ako nemamo oglas, veliki oglas. I onda to malo para što smo imali, mi smo dali oglašavanje, imali smo oglas kao i svi veliki dobavljači i prodavci. Ljudi ti dođe, ti nemaš ništa, ti nemaš pojma šta radiš, ali ljudi dođu i kažu, mi hoćemo i štampač, mi zovemo našeg dobavljača, imam štampač, imaš, super, mi odemo, ono nije taj štampač. Pa što nam daješ ovaj? Pa to ti isto. Pa nije isto, prodao sam ovaj štampač, pa nemam taj štampač. I onda kreće da propada biznis, onda ljudi misle da ih varaš, onda si suviše ljubazan za to vreme, suviše ljubazan, ljudi nisu verovali da smo toliko ljubazni, sigurno je prevara u pitanju. Jer ništa nije ljubazno već deceniju. Svi su grubi, neprijatni, otimačine na sve strane, ljudi pate nešto za 90. Nemojte, molim vas, da to su besmislice. Čak i ako volite muziku, baš me briga, to vreme svakako nije bilo zabavno. To su besmislice. Ko to stvarno nije doživio, ne zna o čemu priča. Ja se sećam tada 386-ica prva, pa 486-ica i 486-ica, sad kao uzeli smo, napravili neki upgrade, ali nije bilo para da se uradi sve, pa iz više tura. I odlazim kod, sa ocem kod nekog lika koji se bavio uvozom, i on objašnjava kako ima pojaseve. Kakve pojaseve? Pa imam pojaseve sa torbicama, i u tim torbicama stoje ono kao, ide se u Singapur, i u tim pojasovima se donose složene memorije, složeni hardovi, složeni procesori, kao, znaš, kao pasač, ono, kao dinamit. Dobro, Han Solo varijanta. I kao,
To, pa kao, to se tako završava. Šta se tako završava? Pa ko to, to ne postoji drugi način. Biznis. I šta najgore, u tom trenutku nije ni postojao, nije, kasnije si jeste, okej, okay, ali, ali potpuno, potpuno nadrealne ono, scene, jesu, gde kao, ja se sećam, imao sam neki prvi CD rezač Panasonicov, koji imao svoju zvučnu kartu, i mogao je da pušta, kad je ugašen kompjuter, ti staviš disk i on može da pušta, jer on ima nezavisno ceo sistem. I kao, dobro, i ta, to kad nareže disk, ono 20 godina kasnije, taj disk i dalje bio okej. Okay. Kao što, što se posle više nije dešavalo sa novim, novim hardwareom koji smo imali, i bio je ono dva puta. Novimo Sači Media, da, da, puta dva. Rezalo je, rezalo je po sat vremena i onda pukne, znaš, kao prinko, neki pukne. U, čekaj, se sećaš 3.5, ti pogodio 3.5-inčne diske? Da, da, kako ne. 5.25. Ja nisam 5.25, ali 3.5-inčne jesam i to je bilo ono kao, verbatim diskete. Tako to, je. Skoro sam, skoro. High recimo, density. 7-8 godina sam poklanjao ovaj, drugarima to kao, jer je bila relikvija. I kao to imaš i sad kao snimiš na to ono megabajt i nešto. Ako je malo više ti onda ARJ. ARJ još. I ARJ je bio bolji od ZIP-a zato što ima ARJ, pa AR1, 2, 3. Da, mogu da ga deli na... Wing Commander je dolazio na 10 disketa. Windows 95 na 32, sećam se. To i onda baš to bilo ovako traumatično. I onda, i, ali seća se ono, uzmeš tako nešto kao, ne znam, Windows dolazi na 32 diskete i 17 ne radi. I kao, i šta onda radiš? Pa kao, ne, ali 17 od tog dobavljača. Ne može bilo koja 17. Da, da, da. Mm, pozdrav za Icu i Sarajevski. To je... O da, o da, o da. Ovaj, kultna bilo, ličnost beogradskog podzemlja piraterije. Bilo je par. Par onako tih, ono, najčešće nekih potkrovlja. Čekaj, koliki čovek. Znaš, uđeš kod Ice, ono, velik čovek, ti sa njim pregovori su dosta jednostavni. Nećeš. Kraj. Ali divan da, tip. Da, nama je poklonjao čak igrice ponekad. Pa mi smo bili klinci, dođeš kod njega, sad si izgubljen i on je, dobro, ajde, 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 ajde. Ali, ali stvarno je bio, kad pričamo o tome, to danas zvuči, aha, ilegala, ljudi, sve je bilo ilegala. Društvo nije drugačije moglo da opstane. Benzin se prodavao po kućama. U flašama, u boji. U boji. Ovi ti zeleni, on ti bolji. Šta, to je bezolovni. Ja, ali sećam se tog momenta kao da kao ako dugo stoji u tim flašama, naravno pojede onu flašu, on se izmeni oblik. Sve to tika na kraju kad cipaš, to više nije benzin. Ali dobro. Znaš da je to jedno od većih mana postapokaliptičnih filmova. Ceo Mad Max je besmislen. Benzin ne može da se skladiš, ne mislim, duže od 6 meseci. Ti moraš sa sirovom naftom da radiš. Parafin. I treba tako, i treba ti rafinerija. A oni uzmu i sipaju, kakav crni benzin, prijatelji, od tog filma nema ništa, vi ste zaglavili na pedalama u najboljem slučaju, to je ćao. I onda gledaš film i kao, ok, bolje ponekad ne poznavati baš sve principe petrohemije. Ali dobro, ali jes bilo da, bilo je, bilo, bilo je. Čak ne mogu kažem čudno, ja ne znam za drugo vreme. Znaš, prosto ja ne znam za drugo vreme i ne mogu da pričam o nekom drugom vremenu kako je neko drugi odrastao. Nemam pojma, ja sam tako odrastao. Skoro su me pitali kao, znaš, dobro, to sad kao u medijima, znaš, kao, kako ti sad kad dođeš da daš izjavu, tebi to nije problem, pa neko, brate, dao sam ih 500 u životu. Ali kad si prvi put kad si dao izjavu za televiziju? Da li 95. ili 96. bili smo u redu za gorivo na stanici Dayton. I treći kanal je išao i snimao ko čeka u kolima. Mi smo išli sa prijateljima, sa komšijama, jer je to bilo celodnevno iskustvo. Zna se, ideš da se družiš. Sediš u ladi, igraš, ono, igraš kažeš karte i čekaš... Kažeš roditeljima gde si otišao i to je to. Ne, baš smo bili komšinica čerka koja je išla sa mnom u razred, Keva i ja. I kao jebi ga, jump, karte, i ceo dan. Čekaš da stigne gorivo i onda... Jer vreme ništa ni ne znači u tom trenutku. Pa da. Mislim, ne znači i novac ništa. Ne znači ništa. Sve je besmišljeno. Pa vidi, mi smo u čuvenoj poslastičarnici, ne znam da li je bilo u tvoje vreme, pored Politehničke, kupovali šampite tako što, ja sam bio blagajnik u prvom ili drugom srednje, prikupim novac, dinare, i ne dam ga uveče, nego ga predam sutra popodne, a, ne, prek sutra popodne, ali sutradan vodim cijelo, to je cijelo, koga nađem, vodim na šampite. Jer taj novac vredi tog dana i mi pojedemo sve šampite ili šta već imamo, i ja sutra tražim od mame novac koji ne vredi ništa, ali to je ta brojka, jer hiper, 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 giga, mega inflacija. I tako smo vrteli novac. Bili smo, makar su moji drugari i ja, smo jeli šampite. Vidi,
nisam neki isterivač pravde, ali sam bio svestan da pf, taj novac jednako ništa ne vredi. Ajmo bar da idemo šampiti. Okej, okay. Nije to ni tako loše. No nije loše, to je takvo vreme, ali znaš, nije baš da sam postao kralj novca. Kralj šampita, a niš kralj šampita. Šampita. Ne, nisam ni šampita. Ali znaš na šta me to podsjetilo, zapravo to su filmovi, to mi je bilo jednom u Americi. Znaš kad on kupi kolač, može da izabere da li će da ide sa prijateljicom noći ili će kupi kolač. Dono je njoj kolač i onda ga pojede onako u slast. Ne, to je neka scena ostala kao baš super šampita. Nije baš da smo imali prilike s prijateljicama noći, ali nema veze, bar smo se nagli šampita. Pa da, to ti je. Pa mislim, vrlo iskreno to je. Klijenci smo u srednjoj školi, kakve crne devojke, još stvarno smo geekovi, pa ti zraste glista iznad usta, ti ne znaš šta ćeš s njom. Znaš samo da si smešan. Pa da, kao ko će da te obrije, onda ćale tu se obratiš, sam otiš, kako ćale, nešto, sad mu kažem, hoće se brijem, onda se on, ja se treba da ga brijem, ja ne mogu, i tako. Ali ne znam, naučilo se. Svakom slučaju, da, eto, vratili smo se mi na srednju školu, ali da. A, u kom trenutku krećeš da radiš nešto ozbiljno? Nešto ozbiljno? Verovatno Direct Media. Pretpostavljam, jer vidi, firma nam je propala, mi čak i kad je nešto biznis krenuo, to sa Ivanom i Bogdanom, počelo je bombardovanje, mart 99. To cela zemlja opet, to se pa kao neki drugi vrste, ali onda sam posle sam i napustio novinarstvo, pa sam se vratio u ESQ magazin i 2001. se zaposlim u Direct Media. Nema pojma, opet šta je Direct Media. Meni je samo trebalo da preoditelji prestanu da me gnjave, kako niti studiram, niti radim. I oni su hteli da studiram, ja stavio da radim. Uvijek sam više volao novac, uvijek sam više volao da imam mogućnosti. Kad govorimo o novcu, poznaješ me, nije pitanje ljubavi prema novcu, nego što da živim u materijalnom društvu, to samo ponavljam, Feničani su izmislili novac, nisam ja, i to hiljadama godina tako funkcioniše. I onda sam rekao sebi, ok, moram opet da zarađujem, jer ne dajem ispite, nisam ispunio dogovor sa roditeljima, a živim kod njih, ajde da zarađujem, da mogu da budem nezavisan. I prijavio sam zaposlio se u igraonici. U igraonici u nekadašnjoj industriji, to je bio kulturološki udar, gde industrija je pretvorena u igraonicu. To je bio znak vremena koje dolazi. Znaš, od jednog tehno-narkomanskog mesta, od jednog neka deca od 11-12 godina dole sede i na 50 računara i igrice i ja sam administrator tu. Eto, to ti je bilo moje zaposlenje. A i tu je bila greška što me čovjek pitao jesi nekad radio na Windowsu, NT, rekao jesam, pošto je moj brat instalirao NT4, ali on je mislio da sam mislio na NT server. On pitao je, znaš NT, znam. Zašto je moj brat imao Windows NT? Pa, dual boot, operativni sistem, nijem pošten programer, neće programer u 95. To je đubre. Nego NT4 i onda tuga kad je izašao Windows 2000, NT5 je prestao da postoji, nego sve objedinjeno u jedan sistem. Svi dobri geekovi znaju o čemu. O tužnim momentima iz tog perioda. I tako sam dobio posao slučajno. Zapravo čovjek pogrešio, nije znao da nisam mislio na server. I onda kad je shvatio, o ne, zaposlio sam ga. Ali kao, sad je već kasno. I umeđu vremenu ja se prijavim, sretnem moju prijateljicu Draganu Todorović, hvala joj, na žurci, ja mi pitao što radiš, ja rekao, tražim posao. E, super, ja radim u Ovationu, to ti marketinška agencija, važi, nema pojma šta je Ovation, kamoli BBDO, i mi otvaramo novu firmu, zove se Direct Media, bavit će se media buyingom, medijom planingom, vaši, kao, ništa, možeš da zaključuješ logički media buying, media planning, i kaže, aj, pošalji CV, ja pošaljem CV. Ima i tu priča, nisam ispunjavao sve uslove, ali dobra veza, čuda čini, pa sam završio na gomili koja je diplomirala. Jer je uslov bio da diplomiraš. U svakom slučaju, eto, nije šta znaš, već koga znaš, pa su me pozvali na razgovor za posao i rekli mi da su me angažovali zato što drugačije razmišljam, šta god to značilo. To su mi kasnije priznali. To mi je rekla da prva direktorka od Dalila Petronić, kaže da vas angažovali zato što drugačije razmišljam, pa da ima da li će nešto da se desi. Zahvaljujući tome. Okay. To je prvi ozbiljan posao. Prvi kada posmatraš iz te perspektive da nije novinarski. Novinarski jeste ozbiljan posao, ali to ne pripada šablonu, to dođeš u 9, odeš u 5, imaš klasične odmore, ti nemaš odmore, ti ne želiš odmore u medijima. Ko želi odmor? To je to što ljudi... Ne kada je među sezona. Okay, tad. Ali trka je za vikend. Zašto radiš ovog vikenda? Ja ne radim ovog vikenda. Ja sam srećan ovog vikenda. Ti znaš o čemu pričam, to je suštinska razlika. To nije posao, meni niko ne tera. Jedva čekam da se probudim. Dan trke, ljudi, race day, danas je taj dan. A ti ne ideš da radiš. Meni je nešto drugo bi mi bilo da moram da radim. Tad sam počeo
da radim. Znaš, kao sad moraš da radiš, ok, sad moraš da budeš ozbiljan, moram da kupim pantalon, kupim neke žute banana, žute pantalone, nemam pojma, kao to izgleda ozbiljno. Popravio juga, znaš, kupio novu pumpu za benzin, da izgledam ozbiljniji. Vidi, ko nije popravljao Juga 45A, ne zna koja je to rupa bez dna. Obožavao sam ga, na kraju su ga ukrali iz dvorišta mog prijatelja Cige. Pa da, Vladimir Dimitrijević, ali uvijek je bio, zvali su ga kad izađe na sunce, potamni za tili čas, zvali su ga od malih nogu Ciga. Mama ga zove Ciga. To, bukvalno. Ali to su sve neki divni ljudi s kojim sam uspostavio lepe veze, onda smo parkirali u njegovo dvorište. Neko ga izneo, izvezo preko noći iz dvorišta. Raspali Jugo 45A, mogu samo pretpostaviti da je ta šansa završila. To jest, vidi, to. Ali činjenica, sam tad pokušao da se uozbiljim. Znaš, da glumim zapravo, da budem poslovan čovek, kako to izgleda opet na filmovima. Dolaziš u 9, odlaziš u 5, ponašaš se na određeni način i da, tako, to polurobotizacija. A nisam ni tu mogu da se robotizujem. Tako da, dobili su čoveka koji drugačije razmišlja. Pa sam najkažnjavanija osoba u istoriji te firme. Ali it's okay. Danas je Direct nešto potpuno drugačije. I da kažemo, ok, ceo medija mix se promenio drastično. Da, sve se promenio. A to je neki period kada suštinski nastaje tržište advertisinga, da, u pravom smislu te reči. Da. Ok, postojao je on i 90-ih, ali u vrlo, vrlo, vrlo limitiranom obimu, jer niti je bilo televizija, niti je bilo ni štampano. Pa, da, naravno. Ni para, ni svesti, ni svega toga. Ali od trenutka 2000-te pa nadalje, to kreće drastično da se razvija ubrzano i ti tu imaš jednu vrlo zanimljivu ulogu i poziciju. Da. I volao bi da ispričaš to, zato što to je ono kad pustiš inženjera da se bavi nečim što nije inženjerski posao, ali može zvanično da se nije inženjerski pogleda. Posao. Ali zanimljiva ekipa koja je prva radila u Direct Media, su to glavno bili mašinski inženjeri. Uglavnom mašinski inženjeri. To je neverovatno, to su sve mašinci. Jovica, Marija, Gojko, znaš, sve su mašinci, Dalila, spomenuti, sve su mašinci. A zašto treba neko nešto i da napravi? Sve to u redu. Jao, da, ima ta čuvena uvreda s jednog fakulteta, gospodina Rečevića. A, dobro. A vi ste inženjeri? Nisam znao. Ali da, to je sad na tom univerzitetskom nivou, da se ne vraćam u te dane. No činjenice, da, došli su inženjeri, vidi, vraćamo se na tehnologiju i opet Excel. Ja sam lagao na prijavi za posao, to je na razgovor za posao da znam Excel. Znači, imam pojma. Znao sam da je postoji u Office paketu neki Excel. Pitali su me, zelen. Tako je, da, zeleni X. I pitali su me, Vesna je bila, Vesna je jedna od direktorki kasnije, Dalila je bila tu i Jelena iz Skoplja. I ja sam lagao. Oni su me pitali, znali znaš pivot tabele? Naravno. Kao i pošten čovjek ne zna pivot tabele. To je sramota, u mom kraju pivot tabele glavna stvar, samo o njima pričamo. Ja sam, vidi, ali jedina je stvar s tome što sam ja te laži pretvarao u istinu. Ja sam otišao posle razgovora za posao, otišao kod kuma, mi smo igrali Desperados, pa sad vidim da je izašao novi Desperados, to moram da probam. Naš dan izgleda tako što odim kod kuma na Novi Beograd, onda mi pređemo na Adu, trčimo 7 km, to radiš kad imaš 25 godina i ne znaš šta će sa sobom, trčiš 7 km u jedan popodne bez majice, jer to tad se dobro crni, i onda odeš da igraš Desperados, piješ Coca-Cola i jedeš klopu koju je spremila mama njegova, i to je to. I nikad nisi bolje izgledao u životu, jer kao, ne znam ni zašto, ali to znaš kao igraš malo košarku, malo fudbal, malo trčiš. I kao sve će biti normalno, pa ne, neće nikad više tako, nećeš izgledati, ali to ne znaš. I dolazi mi kao, kažem kumu, nemam pojma kako je bilo, ali kao, vidit ćemo, zovu mi, kažu, dođite da potpišete ugovor. Kakav crni ugovor, nisam u životu vidio ugovor, ja jesam bio honorarni saradnik, ali se neće da sam potpisao neki ugovor, možda i jesam u politici, možda sam još uvek honorarni saradnik i u žurnalu, da ne znam. Ali to je drugačije funkcionalno, što se otvoriš žiro račun, šta će tebi, ne ti treba tekući ili žiro, pa kao ne znam, honorarac sam žiro, ne treba tebi tekući, kao da ima neke razlike, pare ko pare. A to danas u poštanskoj štedionici. Ne, ja sam bio napredan, otišao sam u komercijalnu banku. Ali pazi, tad je komercijalna imala veze sa politikom, pa kao tad ti brže ležu pare. Ako ti uplate u komercijalni, dan ranije dobiješ lovu. I to su ozbiljne veze. I kažem ti, otišu u Direct Mediju, jeste, tamo su inženjeri ljudi bili, ja kad sam ih to slagao, nisam očekivao da ću dobiti posao i kad su mi rekli dođi da potpišeš ugovor za posao, ja sam rekao, ok, sad moram naučim pivot tabele, ne mogu doći tamo da ne znam pivot tabele.
I sad, šta se tu desilo? Pošto ja ne razumem do koje mere treba da ideš tehnološki, ja sam naučio više od bilo koga drugog, samo što nisam znao da sam naučio više od bilo koga drugog, jer nemam nikakav parametar, to ti šta zna dete šta je dve tone. Ja sam samo uzeo da učim Excel, naučio brdo nekih stvari, jer ja očekujem da svi sad razbijaju Excel. To svako zna, sve što zna, što može to postoji u Excelu, i onda ne znaš da zapravo znaš mnogo više, ali to onda se pojavila u tim godinama nesigurnost toga, kao nemoguće da je ovo ljude, ovo tako lako. To zvuči nepošteno prema mojim kolegama i prijateljima. Nije lako, nisam znao da smo i brat i ja, pa i cijela ta moja grupa drugara ozbiljne anomalije. Gojko, kako sam ti spomenuo, koji mi je bio posle i šef, je prvi računar, ja mislim, dobio 96 ili 7. On je tada napunio 28 godina. To je njegov prvi računar. I on je early adopter. A on je early adopter, tako je. I on je neko ko razmišlja na drugačiji način, kao mašinski inženjer pride, a ja imam u 2001. godini, 20 godina iskustva s računarom. Znaš, to niko ne može da ti kupi. Ja nisam ni razumeo da imam 20 godina prednosti. Ne 20, imam više. Ja od 5. godine života imam računar. Ja znam kada bih došao kod ljudi koji nisu još bili robotičari, gde, šta se tu još dešavalo? Evo šta ti je uticaj okruženja? Spomenuo sam ti Dimitrija Nikolića koji je kupio računar. Marko je kupio Budrovaca Migu. Dolaziš u srednju školu i sad pošto ti imaš računar, ovaj ima računar, svi počinju da kupuju računare. Jer to je, nije peer pressure, ali ti prosto štrčiš, ajde moram da nabijem računar. Ljudi kupuju, Marko Martinović, nisam ga ni spomenuo, čovek koji je toliko toga postigao, jednog sad je, mislim, izvršni direktor Trizme. Dakle, on ti isto sede u klupi sa mnom. Da ne pričam šta smo radili, njemu sam pomagao na neki drugi način, u to vreme nije hteo da uči čovek. Posle, ja kažem, čovek koji najviše radi koga ja znam. Takvo poštovanje imam prema njemu. E, on je 94. kupio prvi računar. Ali da se vratim na ovu priču. Dakle, pojnta je, ti imaš prednost koju ne znaš da posjeduješ. Ja ni neću da je zloupotrebim, nije mi to pa, pa nisam tiran, ne želim da ljude ponižam, nego ajmo da uradimo posao. Gde nemam pojma šta sam ja u stvari uradio, kasnije sam tek shvatio, ali ja ti tako ulazim u direct mediju, očekivanja, ja od sebe očekujem, pa ti se moraš da razbiješ taj Excel. I kada smo to počeli, šta se meni desilo, pošto nisam mogao da se uklopim nikako. Volim da kasnim, podsvesno volim da kasnim. Da li je to potreba da pravim scenu, da li je to potreba da ne znam, da istražujem, da svaki moment pokušam da iskoristim da bih nešto, znaš, ja sad gledam vaš studio, ja bih sad sve istražio. Ja se stvarno osjećam kao dete. Znaš, ja sad gledam koji je mikrofon, kako ste ga spojili, gde je mikseta, gde se to ulazi. To nema nikakve veze sa podcastom, to nema veze sa emisijom, sa tobom, ali mene to zanima, znaš, koji je stativ, kako ste vezali struju. Meni to sve ulazi u glavu. Verovatno bi me sad lečili od hiperaktivnosti. Sigurno. Tako je, srećom sam izbjegao tu taj period. I šta se događa? Događa se da zapravo u cijeloj toj priči ja počinjem da kasnim, da pravim greške koje, podsvesno ih negde pravim, koje niko normalno ne pravi, ali isto tako radim neke stvari koje niko drugi nije uradio. Excel, baze podataka, evidencije, programiranje, automatizacija. Automatizacija pogotovo, ali se to desilo takođe da se to tržište baš razvijalo. Dakle, to je 2001. godina. Padaju sankcije, i spoljni, i unutrašnji zid. Dakle, to je period kada George Bush mlađi je potpisao, dakle, koliko ja znam, odluku da se ukidaju sve sankcije Jugoslavije u to vreme. Dobijaš neke strane investicije, svašta se tu događa. Da ne ulazim u političke, to je sad ljudi, ovde je uvek politika, svugde, ali pogotovo na ovim prostorima divlja. Ali novac dolazi. I to je tržište koje raste sve do 2008. velike globalne krize. Jer do 2008. to raslo eksponencijalno. Koju ulogu ja tu igram? Ja u tom trenutku nemam ni pojma da igram neku ulogu, ali Direct igra ogromnu ulogu koji počinje da kupuje na jedan drugi način medije. Suštinski da, u tom trenutku to nije postojalo uopšte kao koncept. Ne. I onda se pojavljuje firma koja dođe i kaže ok, koliko imate prostora za bilo koji medij, koliko imate prostora, toliko koja je cena, toliko ako kupimo sve koja je cena, i onda rasparčavaj to i pravi zaradu na to što si, ok, zarobio si neki novac, ali imaš ekskluzivitet za neke stvari. Pa da, vidi, ono što ja nikada nisam znao u toj celoj priči, znaš, meni se, Direct je prema meni bio fantastičan. Politička konotacija svakako postoji. Ja ne bežim od toga, neću uvijati reči svakako. Dakle, to je takođe kompanija koja je u tom momentu u vlasništvu Dragana Đilasa, koji je politička ličnost, ali ja sam tog čoveka upoznao jednom, pazi, ja se zaposlio, nemam pojma gde sam, žuti studij ti je šef.
ovaži. To je ceo moj komentar na celu priču. Nemam pojma ko je čovjek. To znate da ti nisi previše vremena na fakultetu provodio. Apsolutno ne. Ja to ne znam. Nije da bežim od toga. Vidi, ja sam generalno bunim uvijek protiv koga god da je na vlasti. Bunim se zato što mislim da mora da uradi bolji posao. To je nekako defaultno stanje. Isto je važilo i za Miloševića kada je bio na vlasti. Ja sam išao na proteste. Zašto? Pa znaš kako, da citiram neke moje prijatelje, ali sad su uspešni ljudi, pa da sad ih ne vraćam, da ih ja ne izlažem nekom nepotrebnom riziku. Ajde, ovde se ne psuje, ali zna se šta si ako nisi na protestu. Znaš, to su ljudi koji rade dva posla dnevno. Znaš, niko od nas nije bio bahat, mi smo radili puno. Ali šetaš ulicom i ovo je istinita priča. Čovek šeta ulicom i vidi neke proteste. I sad vidiš protest, šta se zbiva, vidiš neka murija napada nekoga. Defaultno stanje, ti uzimaš kaldrmu i gađaš muriju. Dakle, ja ne pozivam nikoga da to radi. Ali to je defaultno stanje, bunta. Jednostavno 90. to... 90. PTSD. Tako i ti sad ne ti vidiš da Murija nekog bije. Ti defaultno stanje je... Vidi, mi to, protiv njih. Tako je. Znaš, to je takvo stanje. I to su, kažem ti, sad uspešni ljudi koji su deo sistema. Ali ti u momentu si antisistemski. I jednostavno ti tako... A ja pazim, radim za politiku. Znači, sistemski antisistemaš. Sad, da li sam ja cinik ili sam, ne znam, šta god da sam, nemam pojma. Ali ja sam rekao, vidi ovako. Ja moram da zaradim, okej, okay. Nije da radim, jer ako kreneš, i ovo nije racionalizacija nekog zločina, nego svaki dinar koji se zaradi dolar, negde je nešto učinjeno loše da bi se do njega došlo. Dakle, bilo koju firmu sad da uzmeš, neko je negde nešto u procesu rada, istorije, proizvodnje uradio sa nekim ko nije idealan. Ljudi smo, ne da nismo savršeni, nego naproti, to je taj mit o dobrom čoveku. Ali u tom trenutku ja razmišljam, okej, okay, radim, ali ću da uradim moj deo posla kada je reč o protestu. Elem, zapošljen se u firmi koju, pojmo, ja sam Dragan, ja sam Srđan. Eto, to je ceo naš razgovor. I to što ja nosim ranac i on nosi ranac, pa je to kao cool. Jer niko ne nosi ranac osim mene i sticam okolnosti vlasnika firma. Okej, okay, nešta god to značilo. Ali ti sad počinješ da radiš negde i sad, kajmo, sad je ovo ozbiljno, oh, moraš biti ozbiljan čovjek, znaš, to. I ti ljudi rade nešto što ja ne znam šta rade. Ja sad znam šta se događalo, ali ja nemam pojma. Što se tiče, i ne mislim neke čudne radnje, ne, nego u tom kontekstu ideš, kupiš unapred, vidi, to je klasična veleprodaja. Klasična veleprodaja. Kupiš džuture. Ali neko to primeni, onaj medijski sistem. Vidi, ja sam učestvovao u tome, znaš kako, ja sam dobio da radim štampane medije. Print medije. Pa ili pričam nešto što nikakva nije tajna, znaš, to su možda je nekom nepoznato. Šta sam ja dobio da radim print medije, znaš zašto? Nisu znali šta će sa mnom. Nisu hteli da me otpuste, ali ne radim ono što se od mene očekivalo. Nisam klasičan media planer, nisam account manager, nemam tu ambiciju, ne gazim po ljudima, ne potpisujem tuđe radove kao svoje što se događalo. Znaš, meni je to strano, to je jednostavno amoralno, neću to da radim. Znaš, nemam tu taj koncept u svojoj glavi i bunim se protiv autoriteta, to smo već apsolvirali. I sad šta će sa mnom? U sobicu. U sobicu. I daš mi šta? Najmanji mediji u tom trenutku. S izuzetkom radija, ali radio neki elektronski medij, to po defaultu ide, te imaš B92, te imaš Radio Televiziju Beograd, to je RTS, neke veze postoje. Imaš lokalne medije, ali to nekako se kroz ANEM završava i tako dalje. Ajmo da damo RCG-u šta? Štampane medije. Okej. Okay. I to, da kažemo, to je isto period u kome počinje ekspanzija časopisa, raznih stvari koji u tom trenutku suštinski vrlo malo je bilo. Pa vidi, vraćamo se na moje detinjstvo. Ja sam odrastao pored tate u zgradi borbe, pored štampara. Znaš, to je miris olova. To se danas ne radi, ali to ja gledam u filmovima, meni to flashback u detinjstvo, jer ti si morao da znaš da čitaš naopačke, jer kad odštampaju slog, kada od olova to izliju ili slože slagač, on slaže, razumiješ, to je, on složi i onda se pravi, ja sad ne znam ni kako se to više zove, pravi se bukvalno matrica neka, znači otisak i taj otisak posle ide na štampu i to se štampa i ti sad gledaš naopačke, oh, kako sam pametan, znam da čitam naopačke, opet razviješ nešto u glavi, nemaš ti pojma šta si razvio. I dolazi period kada meni neko spominje štampane medije. Meni je to izlaz da ne ostanem bez posla. Jer tu se osjećam dobro, tu plivam, to mogu da razumem. Ovo sve ostalo mi je tako strano. Znaš, da ne imenujem sad klijenta, ali imao sam situacije, tu se radi s velikim klijentima, meni je da telefon vlasnika jedna od najvećih firmi u Srbiji koja proizvodi konditorske proizvode, zove njega. Ja nemam pojma ko je čovjek. Vidio sam, tu sam stvarno geek. Kao zove ga, ja kažem, važi, zovem ga. I recimo da ne može da se emituje u nekom bloku reklama. Kao zašto? Pa tako, jednostavno ne može, pravi politika kompanije.
Ja zovem vlasnika ni manje ni više firme i kažem ne možete da emitujete u tom bloku. Što? To je politika kompanije. On kaže važi, emitujte nešto drugo. I onda je neko od mojih šefova saznao da sam ga ja zvao. Kolaps sistema. Kako si mogao njega da zoveš? Pošto on čovjek najnormalnije reagovao. Ali to ti je taj sad strah, znaš, poltronizacija, autopoltronizacija, znaš, bolje da ne rizikujemo. Oni su imao taj stav, niti mi je iko ništa dirao, samo su se plašili da neću da lupim neku glupost. Ali to ti je tako, vrlo sam iskren, znaš, ti ljudi su mene pokušavali nekako da uklope u sistem. Ja njih ne krivim, ne krivim ni sebe. Vidi, to je jednostavno misfit na neki način. Od malih nogu, verovatno. Ali, kažem ti, u srednjoj školi sam imao fit. Ali na mnogim mestima prosto to šta god da imam je bilo, znaš, i dobro i loše. E sad, gde je bilo dobro? Kad su me bacili u štampane medije, pričamo o biznisu sada. Ja jasno kao inženjerski mozak vidim kako to može da se sistematizuje. Jasno vidim kako mi to možemo da sistematizujemo. Pošto je u tom trenutku haos. Pazi, nema nikakvog reda. Pazi, tebi dolazi jedna burda u tom momentu. Dakle, posle to postalo Adria Media, posle to sad ne znam više nikako, ne znam ni koja je firma, ali burda ti je bila sa Lisom, ne znam da li se neko seća Lisa magazina, Sandi Apostoliju, to je čovjek iz Rumunije, sećam se imena, je bilo specifično u tom momentu, koji dolazi i niko neće da ga sasluša od agencija. To je 2002. Kad ti kažem niko, apsolutno niko neće Sandija da sasluša, jer on čovjek izgleda kao trgovački putnik, ljudi su uglavnom puni predrasuda i neće da ga saslušaju. Dolazi u svoj, pazi, on je tačno znao šta radi, Dači i Logan, i on se predstavlja ispod radara. Bukvalno ispod radara, pa da vidi s kim može da radi, ko će da shvati šta taj čovjek. On meni dolazi i kaže, ja predstavljam burdu. Vidi, ja padam u nesvest. Moja mama, baka, burda, to zna se šta je burda. Ako potičeš iz porodice koja je opterećena štampom i papirom. Burda, to je neverovatna stvar. I on dolazi i ja kažem, vi ste iz burde. On kaže, da. Ja kažem, wow. Jel uvodite burdu? On kaže, ne, zašto bih uvodio burdu? Uvodim lisu. Kako crna lisa, šta je lisa? Ne znam ja u tom momentu koncept to. Masovno, štampaj, šareno, veselo, lepo, prodaj, pričam vrlo otvoreno, a to ti istovremeno oglasni prostor. Pa znači, štampao nekih 200-250.000 primjeraka. I to se prodavalo. Jer u tom momentu napaćena zemlja, stalno je nešto napaćena, dobija neki šareniš koji je jeftin, kupuješ ga na izlazu iz prodavnice i to se prodaje. I ljudi... I nemaš 18 takvih magazina. Imaš jedan. Imaš s tim što je tu politika izgubila bitku, politika koja je imala tempo, politika koja je imala ilustrovanu politiku, ali ilustrovana politika se u vremenu Miloševića pretvorila u crnu, ne crnu hroniku, nego užas. Reviju 92. Katastrofa, znaš, ko je ubijen. Strašno. To šta su radili kulturološki s tim, to je strašno bilo. Tempo je jedini sportski magazin, nego još uvijek nemamo redovan sportski magazin, nedeljnik, koji izlazi. Imao si Politikni zabavnik, Svet kompjutera. Miki zabavnik. Kad pogledaš portfolio, to se sad tako zove, kad pogledaš koliko izdanja imala Politika, šta je sve radila, TV revija, 7 TV dana, magazinu kao dodatak u Politici, to su nestvarne brojke i čitanost je bila izuzetna. Ali, ajmo samo kratko, jer ovo jeste ozbiljan biznis. Sada ovo nikad nisam ni pričao zapravo o ozbiljnosti tog dela biznisa. Danas kako funkcioniše i postoji, nemam predstavu. Ali kako je to funkcionisalo? Dolazi ti neki čovjek i kaže ti ja predstavljam burdu. Ti kažeš lisa, šta lisa? Nemam pojma šta je lisa. Pada na pamet, pazi, taj model. Aha, dolazi lisa. Pazi, ja sam ambiciozan čovjek, odmah se razumem. Ja volim da pobeđujem. To znaju i moji prijatelji. Čak i decu teško puštam. Evo, napredovao sam toliko da ću povremeno decu da pustim da pobede. Ali realno ne volim da puštam čak ni decu da pobeđuju. Znači, vrlo sam iskren. Pa znaš o čemu pričam. Jeste me zvali da se igramo. Znaš, aj se dogovorimo. Ali dovoljno, eto, sazreo sam. Sad znam, mogu da pitam, je li ovo igra ili zaista se takmičimo. Ako se takmičimo, ne zanima me ko je na teren. Stvarno me ne zanima. Ej, ako si ušao na teren, znaš s kojim pravilima si ušao na teren. I to je to, na terenu, van terena, to je druga priča. Puštam decu mog, nadam se da neće ovo slušati u skorije vreme, mog burazera povremeno, kad se idemo da trčimo, pobedit će, ok, pustit ću ih. I to mi se Ivan, moj brat, smeje, ali realno ne volim da puštam. Meni je to bio izazov. Pazi, ja iskreno ću ti reći, ja mislim da i Direct iz te perspektive mnogo sreće da su imali ambiciozne ljude. Jer ti imaš neki ljudi koji su ambiciozni. Ja ne znam šta su drugi ljudi radili. Stvarno, greh će mi na dušu da ja kažem. Ja samo znam da su napravili mnogo uspešnu kompaniju. E sad, dolaziš do sledećeg.
Ja znam koliko mi niko nije pomogao s vezama, pošto mi je jedan čovjek rekao, aha, to si ti sve uz pomoć veza završio. Ne, prijatelju, meni, mnogo mi se niko nije bavio. Sam bio non-faktor, nevažan u celoj firmi, samo su me zadržali da mene otpuste. Vidi, ja tad nisam sebe tako gledao. U sobici, ja sam sebe gledao, ne, sad će da vide, sad će mi da pokidamo, ali realno mi se ljudi sklonili, ja sad to razumem kao neko ko sad radi na toj poziciji, ja, samo da me da ga otpustiš, ajde da ne možeš da ga ubiješ. Tako je, bukvalno. Ali vidi, tako je bilo. I šta sada radimo? I ja sad gledam Sandija... Živa duša. Živa duša, tako je. I Sandi ja se gledamo, znaš, kao dva... Ja tad ne gledam sebe tako. Realno si outcast, si izgnanik. I sediš i gledaš onog čoveka i gledaš, čekaj Sandi, mi možemo ludilo da napravimo. I ja sad pazi sad, ja ga pitam da li bismo mi mogli. On kaže, prodajem, najbolje pozicije su to bile K4 i K2. To su korica 4, zadnja korica i prvi list kada otvoriš časopis. K3 to uglavnom prodaješ kada šminkaš klijenta. To vam je super pozicija. Nije super pozicija, nemoj kupati K3. To je zadnja strana. To je pretposlednja. To je pretposlednja. Čak je bolja ova sa leve strane nego da uzmeš K3. To je neko nepisano pravilo. Nemam baš neke statistike ili analizu koje to potvrđuju, ali iz iskustva K4 to je baš dobro. Dobri su imali rezultate posle, jer neki klijenti su imali direktnu prodaju. To sad znam da se zove direktna prodaja. Dolazi čovjek i kaže prodajem preparate za mršavljanje. Ja sam imao ozbiljnu moralnu dilemu da li da mu dam najbolji medija plan ili ne. E tu sam racionalizovao svoj posao, pa kao daješ mu, a onda razmišljam, pa sad da li je ovo okej, nije okej, pa legalno je. Znaš, a prodaje glukozu, de facto. Ali ja mu napravim medija plan, opet sa Sandijem, vratit ću se na to, gde on čovjek toliko proda da je on rekao ovde ima biznisa. Jer niko nije razumeo moć štampanih medija u tom trenutku. Iskreno nisam ni ja toliko razumeo. Sam znao da imam, da tu nešto postoji. Elem, i Sandi i ja sad sedimo i gledamo se kao šta ćemo. Ja u megalomaniji kažem šta bi ti uradio otprilike da mi kupimo K4 do kraja godine. To je neka polovina godine. Pazi, to niko ne radi. Kupiš jednu, kao klasično, ono, prodao sam nešto, ja, evo, kupio sam ti nešto, samo nemoj me smaraš, nemoj više da se javljaš na telefon, don't call us, we'll call you, i to je to. Međutim, to nikad nisam tako igrao igru. I koja je sad razlika? Razlika što Direct ima mogućnosti da to učini. Kako, nemam ja pojma. Dakle, mogu da vas lažem da sad ne znam. Znam, ali, znaš, to je biznis koji je postojao pre toga i kroz Sakana, i kroz Ovation, i kroz Direct Media x godina. Ja sam tad mislio svaka firma kad se otvori to 5, 6 godina da postojiš, ma to je lagan posao. Tek onda shvatiš, wow, čekaj, ovo nije baš tako jednostavno. Šta je overhead? Kad prvi put čuješ za to, kao šta je overhead? Šta, uzmi malo, kupim prostor, kupim par, ovo malo struja, levo desno, to i to ti sve ide. To će odmah ti se razredi biznis, tako kako se zamišlja biznis. Ali Direct ima mogućnosti. Ja kažem Sandiju, šta bi ti dao nama da mi kupimo ovo do kraja godine? Lupanje, glupo, da se vidi, lupanje. Ja klomim, znaš, da znam šta radim, jer sam to čuo negde u agenciji otprilike. I on kaže, oči se zacakle i kaže, ok, dobijete takav i takav ugovor. I ako potpišemo ugovor, vi zadržavate cene za sledeću godinu. Jer ste first buyer. I ja odem kod Vesne, s kojom sam se svađao na krvi nož. Dakle, ko zna Vesnu, zna da sam se svađao s Vesnom. Pozdrav ako ovo ikada bude slušala. Svađali smo se, uopšte ne mogu da ti kažem da sam ja u pravu ili ona u pravu, prosto naš, to je clash of cultures, drugačije postupamo. I ja sam se svađao, pa makar samo da bi se svađao. Kako god, bio sam kažnjen redovno, tako da sve bilo okej, ali Vesna me podržala u biznisu. Dakle, ona je rekla, ona je bukvalno bila ta koja je zapravo me negde dala i hrabrost da to uradim i rekla, ok, ćeš da kupimo to. Ja sam, sad reci, neću, hoću, kupimo mi to. Kupi se to i napravi se ludilo zarade. Zašto? Zato što dolazi, niko ne zna da li to radi, ali onda dolazi, to ti je sad ispred splet okolnosti i srećne okolnosti, dolazi čovjek koji ima direktnu prodaju, koji kupuje od jednom K4, jer ja stojim pri tome da to nešto vredi, on uzme i prodaje preparate za mršavljanje, koji se rasplanu. Pazi, ta lisa je planula. I on čovjek kaže, ovo radi. I uzme do kraja godine sve K4. Gde sam sad odjednom ja biznismen ne godine, ali kao sad, čekaj, nešto sam uradio pametno. Kupio po niskoj ceni, prodao po visokoj ceni. Kao, čekaj, to ti je klasična trgovina, ali ja sam srećan jer sam uradio nešto uspešno. I onda kažem ovako, aha, čekaj, a onda Sandi dolazi i kaže, ja imam još časopis. Razumeš, sad to više nema veze sa mnom. Sad to je već van mojih ruku, uslovno rečeno. Ali,
ne mogu da grešim dušu. Niko meni nije rekao ti više ne učestvuješ u tome. Nego su mene pitali za mišljenje šta ti misliš o tome. Ja sam rekao ovo kupimo. Dolazi Gloria. Za Gloriju sam bio, stvarno ljudi, ovo odmah kupujem. Zašto? Gloria došla sa konceptom časopisa koji ti daje lepe priče. Lifestyle poznati, to nije postojalo u tom trenutku. Tako je, uđi u gajbu. Postojalo je mnogo old school, ali to više nikom nije zanimljivo. Baš old school, naš prelom je morao da bude drugačije. Gloria ima uspešan koncept u Hrvatskoj, širi se pare neki ulaze u to vreme u Srbiju i Crnu Goru, Srbiju konkretno, koja se najviše pokrila, ali i u Crnoj Gori se prodavalo. Manji broj bi prosto manji broj stanovnika, manja zemlja. I ti sad dole da si neka Gloria. I princip je isti. Koliko nam dajete da mi kupimo sve K4 do kraja godine? Sad ti gradiš već i reputaciju. Znaš, ti sad već ljudi znaju da ti kupuješ en masse. I drugo, u firmi se zna da to može da ti donese neki prihod. Jel' tako? Što to onda ne bi uradio? Znaš, to sad već točak si neki pokrenuo. Paralelno s time se dešava da sam sistematizovao podatke. Ništa nisam uradio što nisu uradile moje kolege. To Marija i Violeta su sredile cenovnike na televiziju. Jedina stvar kod mene je bila što sam imao mnogo cenovnika. Ali ja sam uzao njihov princip. Rekao, čekaj, ovo je dosta jednostavno. I podelio dnevne, nedeljne, dvonedeljne, mesečne, dvomesečne i ne znam, kvartalne. I krenuo da ređem cenovnike. I šta sam sad radio? Pazi, ti sad znaš iz perspektive baze podataka što osvežavao cene, jel te, uvijek imam updateovanu bazu podataka i imao sam sačuvano, to je jednostavno jedan dokument koji se zove evidencija, sačuvano šta smo sve kupili i po kojoj ceni smo kupili. Ali šta sam tu radio, tu sam atomizovao podatke. Znam da će ovo banalno možda ljudima zvučati, ali ko zaista radi biznis, zna da su najbanalnije stvari najvažnije. Jer najteže je održati konzistentnost baze podataka. To šta ljudi pišu i kako pišu, pa zašto uvodiš SAP i Oracle i ne znam šta, da onemogućiš ljude da ti unesu Ivan Minić sa Minic ili sa Minic H. 37 varijanti jeste, Beograd. Jeste, i ti onda moraš normalizaciju podataka da radiš, nego ja imam OCD, tad sam imao baš izdržen OCD. Sreće, sad nemaš. Ne, sad sam mnogo bolji, ali fakat sam imao. De, kad se to izrazi kroz tabele, te tabele, znaš kako, mnogo toga je neuredno u mom životu, ali tabela da mi bude neuredna. A to ko moj brat kad kaže, vidi, može soba da mi bude neuredna neki programerski kod. Znaš, kod njega je kod, kod mene su tabele. I to se zna. Ne kreće tabela od C4, kreće od A1. Nema, ne razumim diskusiju uopšte. Kako možeš da ostaviš prazan red gore, pa da bi se lepše videlo? Molim, znaš, to je neprihvatljivo za mene, a stvarno meni to neprihvatljivo. I tako je bila sređena ta evidencija i onda počinješ da pratiš. Nema pojma u suštini dalje kako se to zove. Pa onda sam kasnije, par godina kasnije, ajde, tu ti skačem, pošto stalno ponavljaš unos istih podataka, rekao, ovo je besmisleno, to kad se vratio iz vojske. 2003. sam otišao u vojsku. Ali šta hoću ti kažem, kad je došao Sandi, inače, to niko ne zna, možda samo Sandi i ja. Zahvaljujući tome što sam mu pričao toliko o burdi, uzeo i lokalizovao burdu za srpsko tržište, što nije bio plan burde. Ali sam ga gnjavio kako mora da uzme burdu. Znači, šta hoću da ti kažem? Koliko neki razgovor koji deluje banalno, zahvaljujući tome što su moje baka i mama od uvek volele burdu, dovede do toga da neko, koji pazi sad ovo, mene sasluša, vraćam se na početak, sasluša i sagovornika, saslušao i napravio biznis burdi. Nisam dobio ništa za to. To se često dešava i tebi i meni, da kažeš nešto pametno i onda shvatiš posle da se to zove konsultant. Onda naučiš i da ćutiš povremeno. Ili ne. Ili ne, zavisi ko je preko puta. Ali, ili koliko si se zaneo. U svakom slučaju, znaš, ti dolaziš do nekog biznis modela koji je dosta jednostavan, a onda dolaze nove izdavačke kuće, dolazi, ne znam, Atika Media, slični su principi, pri čemu klijenata sve više i više. E sad, šta se događa? Ja taj deo priče ne znam, ali sam posle shvatio taj deo priče. Account menadžeri, ceo accountski sektor počinje da podržava print medije zato što je management rekao, e, ovde ima biznisa. Šta hoću ti kažem? Direct je izuzetno organizovan sistem bio. Ja to nisam razumeo, meni to se podrazumeo. Ja sam bio u sobici. Tako je, ja sam u svoj sobici, ja cepam u svom filmu. Ali činjenica je da odjedno meni dolaze narudžbine od mojih account menadžera. Što ja podrazumijem da je normalno. Ne, nije. Neko je na management nivou rekao, ok, ovo je isplativo za nas, istovremeno klijente ne varaš, jer tim daješ neku čitanost koja zaista postoji. Daješ im rezultat. Tako je. Što je najluđe od svega, mi tada, to se sad u internetu se zove performance marketing, smo radili performance marketing. Nama je taj oglašivač sa, bukvalno, sa prodajom direktnom, da li preparata za mršavljanje ili nečeg drugog,
davao povratne informacije kako mu ide prodaja. I mi smo znali bukvalno neki lifetime value za proizvod, ne, nismo ga tako merili, niti zvali, ali zna se, on ide, posle dva meseca to počinje da tone. Ti znaš da je njegov životni ciklus za preparat za mršavljenje, pri čemu on samo promeni naziv i doda mu drugi broj prepakuje, to je glukoza, uglavnom legalno je sve, međutim ljudi, ako hoćete da smršate, ne znam, morate drugačije da pristupite. Ti, ja znamo, ja sam trenutno uspeo time da ovladam, ali fakat je, to traži neviđenu disciplinu koju je teško držati i onda idete gore dole. Ali ti preparati teško će vam pomoći, mislim, da se ne lažemo. Može da vam pomogne, to je šećer, ali tako što vam kaže, pi 5 litara vode dnevno, doručkuj, smanji ručak i propusti večer. To piše u uputstvu. I onda ne moraš ni da ga piješ. Vidi, glukoza. Imaćeš malo šećera čisto da ne umreš ako se zaneseš i to ti je to. Ali bukvalno to je to. Ali smo imali čudne pozive, pozove agenciju neko i kaže da li ću ja da se, da li mogu ovo da, da li će poništeni biti efekt ako pojedem celu tortu. Ja kažem, ne, morate da pozovete proizvođača. Ali dobro, ne znam kako je došao do mog telefona. No, činjenica je da smo onda krenuli da razvijamo biznis. Zašto ti to pričam? Zato što iz moje perspektive ja znam da negde razvijam neki biznis, ali ja zapravo ne znam sve točkići koji se tu vrte. I ovo ti sad pričao iz moje perspektive, ja ulazim u neke sukobe koje ja danas ne bih nužno mogu sebi da opravdam. Koje je upravo, nije upravo, jer ja vidim samo svoju sobicu, samo svoju stranu priče. I ko zna koliko sam bio težak i saradnicima i drugima. Znaš, nije to je. Ti znaš, i koliko god je šala, je istina. Nema znaš, veze, danas je super. Danas sklonio sam se, da. Ali činjenica je da s jedne strane sam stvarno radio neki dobar posao, s druge strane nije, zaista nije bilo lako. Nije bilo lako, ali se vraćam na tehnologiju. Često se dešavalo da dobijemo oglas koji nije dobar, pa onda otvorim Photoshop, pa to sredim. Znaš, kad danas vidim oglase za posao, ja zaista mislim da nekog treba uhapsiti kad izbaci oglas za posao, zaista, u kojem piše, pa ne znam, samo Corel Draw još nisu ubacili otprilike, ali to se sad zove Adobe Illustrator zapravo. Sad, da znaš Illustrator, da znaš Quark Express, to je neko iz old school, jel te, fenomena. Photoshop se podrazumeva, malo Premiere, pošto sad svi obrađuju video, jel te, After Effects, čisto da možeš da ubaciš još neki dodatni moment u celu priču, Excel, apsolutno, ceo Office paket, nema znaš, ništa, ni ne znaš šta je Office paket. Do, tako je, i to onda te mi angažujemo da budeš asistent. Pa ne, to je nemoguće. Znaš, sa sticam okolnosti, ja sam to radio jer sam, jel te, odrastao sa okruženim računarima. Ali onda meni dođe oglas od klijenta, misliš da ga vratim kreativnoj agenciji? Ne. Otvoriš Photoshop, obogu i središ. Da, to je, recimo, sećam se u jednom kratkom periodu kad sam ja nešto radio sa printom više, ono, kao pomoć prijateljima nego što me to nešto zanimalo. Da je to bio taj moment, ono kao jebeš mu mater sve, je to manje više istog formata. Ali ni jedan magazin nema isti format nema. Oglasa. Nema. To je pomereno ono kao, nema. Znaš, 5 mm, 3 mm, ali moraš da sedneš da prilagodiš da ne bi imao treba imao to što dobiješ ponekad. Pa da. Pa da, onda moraš da naučiš kako se seče papir, koliki, znaš, ja sam odrastao, kažem ti, u štampari, pa sam dosta toga znao po defaultu, ali ništa to nisam naplaćivao. Čak i kad me klijent pita, ti to platim, ja kažem, ne, pa to je sramota, ja da vam naplatim. Vidi, možemo da se lažemo, kao sramota, šta je, to je biznis, ali meni kao, pa to je 5 minuta posla. Nemojte pocenjati svoj posao, to nije 5 minuta posla, to je 20 godina posla. Jer moji roditelji, svi koji su mene uložili, svi koji su me obrazovali... Svi koji ste trpeli. Tako je. Koji su me trpeli, bravo. Ali jeste, to je 20 godina posla da bih ja to mogao da uradim relativno brzo. Ne, nije to sat ili pola sata. I ne plaća čovjek pola sata, plaća svo moje iskustvo, znanje i rezultat koji će dobiti. U vremenu u kojem će ga dobiti. To danas znam. Znaš, mi smo odrasli, pričao sam ti o šampitama, što to neka deca sa ulice. Bukvalno, nas je razredni, mi ga zovemo razredni Dušan Milovanović, hvala mu, čuvao od svega tog, svog tog ludila. Svi ti profesori su nas čuvali na neki način, ali pogotovo on. Znaš, mi nismo sistematizovani, odrastali ili učeni da funkcionišemo u sistemima. Klasični anarhisti, znaš, to učeni smo da budemo pošteni ljudi, da se trudimo da budemo pošteni, ali suštinski to je na sve strane, to je haos. I isto se ovde dešavalo. De, kako neko možete razumjeti kad ste ih haos? Ti si bukvalno haos. I onda dođe tako nešto i ti tu središ, kao to je 5 minuta posla. Mada sam imao jednu situaciju, poslali su nam za jednu veliku kompaniju koja je i danas aktivna na teritoriji Srbije kampanju i ja nisam smanjio lik manekinke, vidi se samo njena glava, uopšte se ne vidi ni odeća ni obuća i poslali smo to
klijentu kao dokaz da je sve odštampano, su rekli super. Tako da, Ivane, svašta zna da se desi u poslu. Kad sam video glavu, pazi, ja ne mogu da nadoknadim tu štetu, gledam glavu i logotip i sajt se pojavio, ako gledam, rekao, što sad, ništa, spakuješ, lepo pošalješ klijentu i kažeš... To niko ne gleda. Hvala, verovatno, ne znam, ali to je prvi put da sam rekao ja, hvala, ne mogu više, jer sam tad, pravio sam greške, nisam znao da kažem ne. Ne mogu, treba mi pomoći. Sreće pa se to promenio. Da, to se baš promenilo. Ali zaista nisam, to je najveća greška koju sam pravio. Mogu ja to? Ne možeš. I to je u redu da ne možeš. Zamoli za pomoć. E to me Gojko učio, jadan čovjek, 15 godina, dok me naučio da kaže mi treba mi pomoć. A da to nije znak slabosti. Da nisi slabić zato što nešto ne možeš u 24 časa da spakuješ. U kom trenutku odlaziš iz te priče i šta je presek stanja u tom trenutku? Pa vidi, presek stanja, čak mislim danas je prošlo koliko, 12 godina od kad sam otišao iz Directa, dakle, to je krenulo, ne znam koja cifra bila, ali znam da je bilo 4000 oglasa da smo imali godišnje i da se to ja vodio, kasnije došao Slaven koji danas vodi taj sektor, ali to je, ako pričamo o brojkama, valjda smijem ovo da kažem, ako me tuže, tužiće me, 5 miliona evra je bio promet, print media sektor koji sam ja vodio. Ja, meni to bilo ponosno. Od suštinski nula. Pa, suštinski da, od jednog usputnog posla. Došli smo do sistematizovanog prometa od 5 miliona evra. I sistema kroz koji se to vodi. Tako je. Koji je postavljen, tako je, u Excelu. Ali smo mi tada, šta se počelo da se dešava? Počelo se dešava da, kad sam otišao u vojsku, znaš, vojska je isto jedno zanimljivo iskustvo. Pošto nema veze s biznisom sada, ima veze sve, ali da ne znam je koliko, vidi koliko traja kuku. Ali dobro. Poenta je u sledećem, kad se vratio iz vojske, taj sektor se bio dosta raspao. S jedne strane, moram ti priznati, vrlo onako sebično sam bio srećan što se raspao bez mene, jer je to bilo in your face za sve kazne koje ste mi dali. Ali se i stav promenio ljudi u kompaniji, jer su shvatili da u tom ludilu postoji neki metod. To je bukvalno, there is a method in madness. Ne, neću doći u 9.30, doći u 9.35. Namerno, podsvesno ako treba, namerno. Ne možete me ukalupiti, je vjerojatno bila poruka. Što stupidno, dođi u 9.20, man, što sebi praviš probleme. Ali to sam bio ja, pa sam jedno vreme morao da dolazim u 8.30, jer je to bila kazna. Što je bilo dosta dobra kazna. Evo, nećemo te financijski kazniti, ali moraš sad da dolaziš ranije. Okay. Ali je poenta bila u tome da su me pustili da malo drugačije funkcionišem i zaista zašto su me angažovali, pogodili su. Ja kažem ti, nije sve to što je ta kompanija postavila, nije to slučajno. Dakle, koliko god delovalo kao da je neki taj poznati čika, sve to, ne, to tako ne funkcioniše. Ti možeš da dobiješ neke stvari, ali moraš da imaš ljude koji će stvarno da rade posao. I to ne pričam zato što imam neku korist. Ne, naprotiv, mi smo sad konkurenti i nije nužno da smo se razišli baš u svemu po najlepšim, na najlepši način, ali to je okej. Okay. I kako se razilazite na težak način, to znači da je bilo tu i nekih emocija. To je to. Mislim, moraju da postoje ljudi sa vizijom. Pa, da. E, to mi je Gojko rekao. On mi je rekao da šta se desilo zapravo kad sam napustio print. Kad me Gojko zvao i rekao, aj pređi kod mene. U research and development. Znaš kako meni to zvučalo? Iz ministarstva za istraživanje rude i gubljenje vremena. Zaista, jer ja sam se osetio srećnim, prvo neko me hoće, znaš, ali to sam ja izgradio tu priču. Ljudi su hteli da rade sa mnom, nego sam ja to kao izgledan, ja tužna priča, bla, bla, to je besmisleno. To je baš bilo klinački. I onda me čovjek zove, zašto? Zato što, šta sam uradio kad sam došao iz vojske? Rekao sam sebi, ajde da budem ekonomičniji sa svojim životom. I shvativši da... Ako pogledaš kako funkcioniše sistem, ja dobijem neki brief, dobijem neki budžet, ja napravim neki media plan u Excelu koji je zasnovan na brojkama, datumima i nekim rokovima. I ja kažem, ok, ovo sada moram da unesem u neki dokument, to je evidencija u većini firmi, potpuno nevažno kako se sad danas, nemam pojma koji sistem ljudi primenjuju, ti to uneseš. Onda uradiš monitoring ili ti uzmeš časopis kada izađe i proveriš dalje odštampano sve kako treba, tamo gde si naručio, na način na koji si naručio. To je quality control, quality assurance, si uradio da, i obavljenog posta. I kažeš ovo, ok, mogu da izdem nalog za fakturisanje, koji šaljem u financije. Nalog za fakturisanje, izdem ja račun, ja izdem nalog za fakturisanje, sve purchase order, nalog, sve školski. I ti sad opet unosiš treći put tu istu cifru i šalješ tamo negde. A imaš, izborio sam još jednu stvar, ti deo tih podataka šalješ i u novine kao rezervaciju. I za čega mi dolazimo? Do toga da ja pišem isto u media plan, u rezervaciju, u evidenciju, u nalog za fakturisanje.
Pazi, ja nemam pojma šta to tačno znači i nisam čitao dovoljno tih stvari o biznisu da bih ja razumeo da radim nešto što se u bazama podataka u biznisu, pa i u procesu kasnije automatizacije, da se ljudi ozbiljno bave time. Meni je to bilo smaranje, meni je to bilo dosadno, meni je to nerviralo, meni je to bilo glupo. A repetitivno. Da, ne mogu, moj mozak se ne razvija. Da, bukvalno. I sedimo, Slaven i ja smo tad radili, i kao, šta ću da radim? Čekaj, nisam se dotakao makroa u Excelu. Znam da ne mogu da izađem iz Excela, ne mogu u Access, pitao sam da li mogu da pređem na Access, kao ne možeš pređeš na Access, počeo nešto da radim u Accessu i rekao, okej. Okay. Jedina baza potreka za koju ja znam u tom trenutku, ja nemam pojma, pazim, ja sam priučen. I ja kažem, dobro, Excel, ajmo da vidimo makroje. Vidiš, snimiš makro, onda ono, pa, aha, apsolutni referent, online je počeo još nešto da funkcioniše, kupiš u mikroknjizi, jel te, Excel Bibliju, imaš poglavlje makroji, pozdrav za izdavače, stvarno mnogo zlata su izdali stvari i mikroračunari i sve ostalo. I ti kažeš, čekaj, ću da naučim ove makroje. Ali neću samo da naučim jer ne želim da kliknem gore, to je Coja imao tu viziju, samo Šonje koriste miša, znaš, samo tastatura. Jer kako koristiš miša, ti, ti si slabić, nisi Jedi. I onda naravno imao sam skraćenicu, CTRL-G. To mi je bila skraćenica, to ne se ne koristi u Excelu, možda danas se koristi. I šta smo mi radili? Napravili smo sistem gde smo automatizovali unos i evidenciju, izdavanje narudžbenica i naloga za fakturisanje. Ostala mi je nerešena veza između medija plana i unosa, to sam kasnije rešio, nešto drugo sam radio, pričat ću ti ako i budemo stigli. I poenta je bila u tome da sam napravio sistem koji automatizuje taj gomilu posla. Nema pojma šta sam uradio, ali znam da je zabavno bilo kad dođu nalozi za fakturisanje, tad je PDV išao do 10. u mesecu, ti do 5. moraš da izaš sve nalogi. I sedneš i samo Ctrl-G, jer sam napravio makro, da skače sa reda na red kako ide i tek kad dođeš do nečeg što nije završeno, preskočiš ga jer monitoring kaže nije dobro, moraš da ispravke radiš i tako dalje, ali ne znam, ako 4000 imaš mesec, godišnje oko 350 naloga izdaš, pošto za svaki si morao da izdaš po jedan, takav je bio sistem, i ti sad treba kucaš 350 komada. Vidi, pola firme umire, nas dvojica Ctrl-G. I to radimo petog, ali kukamo prva 4 dana. Ja nisam to planirao, ja sam hteo da svima pokažem koliko sam pametan i kažem, ne, idemo prvog sa naših 350 strana i Slaven kao, nemoj, ajde da ćutimo 4 dana. I ja kažem, važi, ajde da ćutimo 4 dana i petog izdam 350 stranici i dolazimo, jao, bilo je naporno. I to je mene držalo jedan mesec jer sam hteo da svi znaju koliko sam pametan i šta sam napravio i onda sam otišao kod direktora da se hvalim i to tako je. Ali to je okej, okay, po meni to je bio put da napredujem dalje jer u suprotnom se zaglaviš u tom nečemu i onda to postane žabokrečina. To je moje mišljenje, naravno, ne, sad to je samo za mene žabokrečina. Za nekog je to laguna, oaza mira, zadovoljstvo do kraja života i to je okej. Okay. Isto sam naučio da prihvatim da je to okej, okay, da jednostavno ne treba svi da budemo isti, da taj homogeni svet nije cool, heterogeni mnogo bolji, ali isto kao što ja treba pustiti drugi i mene trebaju drugi da puste da radim šta ja hoću. Tako ne šta ja hoću, ali da prosto ako ne narušavam druge ljude i ne povređujem ih, da budem slobodan. I otišao sam i tu je Gojko rekao, okej, okay, ajmo da radimo nešto drugo. I zapravo sam onda prešao u informacijone tehnologije, gde smo se opet dotakli svega što smo sad negde pričali, ne svega, ali tehnologije, normalizacije podataka, odjednom ja počinjem da dobijem izveštaje iz svih agencija iz celog regiona da ih normalizujem, da ih svedem u neke finansijske izveštaje na nedeljnom nivou, pri čemu sam ja znao sve što se događa, ali mene to ne interesovalo, jer mene to ne zanima. Ne znam, zvali su me iz ne znam kog časopisa kada sam napustio Direct, da ako mogu da ispričam šta se događa iza kulisa Directa. Ja sam rekao, važi, možemo se nađem. I onda sam rekao, to je najbolja firma koju sam ja radio. Imali smo, ne znam, bonuse 4 puta godišnje, odmore ovakve, onakve. I devojka kaže, pa to nije ono što ja hoću da pišem. Pa rekao, sorry. Ali, znaš, kad hoćeš nekog da ili pohvališ ili ocrniš, to je taj ono što si rekao pre nego što smo počeli. Ti biraš šta hoćeš od života. Ona nije htjela da čuje ništa pozitivno, samo negativno, jer je htjela prljav veš. Prljav veš, uvek postoji prljav veš. Ja se nisam bavio prljavim vešom, znao sam, mogu sam da znam sve, meni to nije zanimalo. Meni je bilo bitno da se meni tabele poklope. Dakle, vidi, to je vrlo jednostavno. Jer se meni cifre poklapaju i razlika dalje u onome što očekuješ da bude greška, sve cool. Zato su mi dali da radim taj posao. I kad sam otišao, niko nije brinuo da hoće nešto da otkrije. Šta će da otkrije? Koga to briga?
Uvek možeš nekome da otkrivaš nešto. Znaš, to je li to smisao mog postojanja? Pa ni. Idite pa tražite ako se nešto pitajte. U krajem slučaju neko će vam možda i odgovoriti. Ali je poenta bila da sam ja bio srećan što smo mi napravili. Posle sam napravio program za TV medija planiranje. Priko živi, ne znam, to je, ne znam da li se još uvek koristi, nadam se da ga koristi. Ne znam da se dugo koristi preko decenije pošto sam otišao. Ali šta sam uradio? Opet sistematizovao. Samo što je meni interfejs bio Excel. Sve su mi baze zvukle kroz Excel, jer je bilo teško sad praviti novi interfejs, a ja verujem, nisam znao da budem project manager, da upravljam programerima. Teško mi je bilo. Dobro, poznato je prijateljima kuće, tvoje kasnije agencije koju ste otvorili, da si ti ponovo počeo da koristiš Excel za neke čudne stvari. Da, tako da i to je radilo opet. Tebe dosta taj Excel prati. Vidi, pokušao sam, ali to je opet do mene. Ja jednostavno ne mogu da krivim drugi. Znaš, imaš project manager koji to završi kako treba. Sa mnom to nešto nije funkcionalno. Negde neka mi iz komunikacije, ja stvaram neki šum u komunikaciji. Vidim šta treba da uradim, ali ne znam kako da na nužno druge vodim na taj put. Ne umem. Hoćeš da mi obećaš da ćemo snimiti i drugi deo? Vidi, ako hoćeš, ti znaš da ja mogu previše da pričam, samo ako je tebi zanimljivo i ako ljudima koji ovo slušaju i gledaju zanimljivo. Nismo ni zagrebali ono o čemu je trebalo da pričamo. Ja ni ne znam o čemu je trebalo da pričamo, pazi, ti si rekao dođemo, družimo se i pričamo, tako da izvini ako sam odlutao. Šalim se. Mislim da smo pokrili neke veoma bitne stvari, dali jako dobar uvod, a snimit ćemo i drugi deo. Malo ćemo pustimo ljude da... da odmore. Da se smire nakon što oslušaju ovo. Ali, da. Ono, dogovoreno je bilo sa Vanjom Vulićem i sa tobom, pa sad ti vidi. Nije loše društvo. Ne, Vanja je car. Vanju dugo nisam vidio. To bi bilo lepo. Treba da odim na Spark isto sledeće godine. Pa možda bismo mogli da uklopimo, da snimimo njega... A posle da snimimo i tebe, pa da odemo na neki ručak. Može. Srki, pa hvala ti. Hvala tebi. Hvala ti što si podelio sve ovo, a zapravo ono, ljudi koji te vole i prate ono što sad radiš, prilično sam siguran da ni ne znaju šta je tome prethodilo. Zato ćemo za drugi deo ostaviti celu tu priču od 2007-2008 pa nadalje i tvoju agenciju sa opet drugarima iz razreda. To što ti kažem, Huge Media ili Sport Klub, gde ćemo? A i Sport Klub i sve to što je vezano za to, jer mislim da tvoj način ponašanja i to što si uprkos okolnostima pronašao u sebi samopouzdanje da neke stvari probaš, koje ljudi generalno ne probaju, da te to dovelo u neke neverovatne situacije, i mogu da kažem da sam u delu, malom delu tih situacija bio sa tobom i da su to neke od najlepših uspomena koje imam. Hvala. I mislim, o da, mnogo me nerviraš, ali znaš koliko te volim. Znam. I sećam se, pre nekoliko godina je bila jedna velika konferencija gde smo bili zajedno na sceni, na panelu, i ti si bio moderator pitanje, i moj početak mog odgovora je bio: Srđane, ti znaš koliko ja tebe volim. I onda su kao kolege zamerili, kao: pa ne možeš to da kažeš na sceni. Pa brate, mogu, volim. A zašto? Šta je tu problem? Pa da, kao, znaš, nije profesionalno. Šta bre, nije profesionalno? Zašto nije profesionalno? Što je, treba da se mrzimo? Ne? Evo, ja te volim, ja ću ti reći, evo, nismo na sceni ili jesmo, ali ljubav je najlepša stvar. Ljubav je najlepša stvar. To treba da bude smisao. Da, uz sve što ostalo radimo, ali da se vratim na reči Zorana Popovića, to je mes, ostalo je salata. And on that bombshell. Hvala ti što si bio. Hvala tebi. Hvala vam što ste slušali. Hvala Epsonu što nas podržava. Kao i do sad, sve svoje ideje, komentare, predloge i pitanja za drugi deo ostavite u komentarima na društvenim mrežama i na YouTube-u, a mi se čujemo i vidimo ponovo sledeće nedelje. Ako vam se dopalo ovo što ste gledali i slušali, naša preporuka je da se subscribe-ujete na naš kanal, a možete da pogledate jednu od ove dve epizode koje smo izabrali za vas.